Das. I dobar dan, gospodo, kako ste? Nadam se da nas čujete i da... Nas vidite. Nas vidite. Vrata su otvorena, žalimo, ali tako je kako. Ne, ali, nisam nas vidjeti. Ja ga Ali, mislim, će budem dobro. Smanji se. Šta je? To bi, brate. Smanji to. Smanji. Da čujemo kad se neko sabuje, kad donira... Dobro, pojači malo. Ne moram se očujem ja ovdje. Pa ne vezi. Ne čuju oni. Pozdrav Joko! Pozdrav za Joko HD! Šta se radi s tebi, dobro? Čemu da cepam? Čekaj malo. Čekaj malo, razgovaramo s ljudima. Pozdrav Ermine! Ovo je Y! Pozdrav za Cat Huntera, pozdrav sve vas što gledate! Jarno, dobrošli. Ima ih 10. Gdje piše? Ali piše 3. 5. Dobar. To je tačno. Pozdrav. Pozdrav, Duje. Mislim, mali mu telefon pa ne vidim što. Makni da primakni. Kako ću sad COVID-e zezam? Ja, sad ću morati s tim Clash Royale. Kad će giveaway? Kada si bre naslutio? Šta je naslutio? Pa si giveaway. Su se dogovorili za 30 instrumenta. No, ali buđe jedin demo. Dobro, te ko će neko nek se prijaviš. Ubrzali se, brate. Nama ne treba. Što buđe, meni to radili. Šta? Da li da dižem? Laptop na 64 bita. A mislim, ako ti treba, ako imaš 4 giga rama, više od 4 ili više rama, slobodno, to je nema dileme to. Uzet ću mikrofon malo, to ne smeta. Smeta mi na odigra. Aha, dobro, a ostavit ću onda sluške. Ne, molim, sada sluške. Dobro, evo nekako ovo. A kako digra? Pa to ti piče. Ne, molim te, nemoj domiraš, neću te pozdravljati više ako će domiraš posle mog pozdrava. Zabog ostim. Što? Sad sam vidio. Ali ima drop. Ima lik, samo sad uzem da namenjam. Jo, kafa, ja mislim. Jo, Bože me sačuvaj, jo. Evo ti se. Ne. Ja mogu ga povali. Ne paljam sto. Ne paljam sto, majmune, ne možu sam ti ruku kafu. Pa daj mi jednu krv, to. Jao.
Ne, ali... Prati se sad da je notek. Pa digni, šta misli, ali 64 RAM, 64 bitni Windows RAM. Koje su najmanje specifikacije za GTA 5? Idi na net, vidi. Mislim da 64 bitni Windows ti ništa neće omogućiti da igraš bolje igre. Miriš ruke na kafu. Ajde. Jao. I na www. Stvarno, vidim pišete nešto za grafike, pada to sigurno. Evo već pada polo. Pala 10 Ti na 190 evra, znači toliko nije bilo ni prošle godine. Ali treba da bude skuplje nego prošle godine. A treba bude ti nije veljno. O bre bože. Bože me sačuvaj, kaže, toliko čak nije bilo ni prošle godine. Jao majneri, šta radite? Zadavit ćete sve gejmere, posle će da se žale na vas. Sad se žale na njih. Pa, šta da radim, nemoj da se žalite, majneri su majneri, gejmeri su gejmeri. Ne brinite, podelit ćete držite. Znači, nemoj da se žalite na majnere, žalite se na ASIC mašine, što ne prave majnere za Ethereum. Dakle, napravi majnere za Ethereum, bit će super. Nisu majneri krivi, ono će pare, razumete? Ne, više da se ide. A cijelo gdje su tebe ovdje? Ono cijelo gdje sam bilo? Nije, imaš malo kod tamo. Ne, Skills, ne kasniš, sad će da krenemo. Polako. Ne, ne. Ajde, hoćemo. NNC nema na čemu. NNC nema na čemu. Ovo je NNE. To je NNC. A, nema na čemu. Piše se, lakše napiši WYV. You're welcome, kao. Tu smo! Mislim da smo pobegli, ne? Tu smo, nismo nigde šturnuli ljudi, stvarno vam se izvinjavamo. We are so sorry. Da li se nastavi? Nismo hteli da internet... Ma da nema novo, nema uveštenje. Ma imam stigne meni uveštenje kad sam ja na Štreberi tu mogu... Meni stiže... To je... Okej, evo ga, piše live, isti stream. Kao isti stream ili... Isti stream, evo gledaj. Dobro. I danas lajkuj sve to. Ovdje u komentare. Isto bilo malo pravo, isti chat. Brutal. Ostalo kao prošli put. Brutal. Haj, haj, ej, evo ga Vlado. Gde si Vlado? Gde si Vlado, kuću stara. Pali igru. Beži glavu da vidi kraken, segni se. E? Aj se sam fokusira tamo. Neće. Tako, majke. Se muči da fokusira. Ugašen autofokus čač. Nije. Viš da svetlo meni. To je... Šta god. Evo nas ljudi opet. Evo nas opet. Don't be stupid. Evo nas opet. Se čujemo lepo. Se čujemo! Evo se dađe se dođe mic opet. Kad lazi? Pa smarla za kese. Opet isti mi čatiče. Ha ha ha. Okej, ajde pušti polako igru. Pogledaj pitanje, malo vrati chat. Da pogledam pitanje, malo vratim chat. Da. Ej brate, može help, pa može help, eto. To je jedno pitanje. Sad ćemo imamo drugo pitanje, znači pogledaj pitanje. Šalim se. Imam slabi PC, drago je da imam slabi PC od nas. Šalim se, evo. Brate. I mogu sam igrati neke stare igrice. I htio sam igrati Minecraft, sve je okej, onda sam izašao iz igrice i ušao i igrica je bila bijela. Ja mislim da je do grafičke. Uff, kako je bila bijela, brate, to je... Ja mislim da je do računara, brate. Ajde da piši specifikacije računara, pa će da vidimo nešto. Uglavnom nešto iz kompom nije u redu, to da znaš 100%. Sad dalje, software, hardware. Pozdrav Anese, bio si malo prevrla s teba to opet. Beš ne stigli novi kompom? Ja nisam ništa to, nije, nego tu... Šta je beš? Diagnozan fix nije... Šta je se tu stavio? To, ostavio se da diagnoziraš glas, sećaš? Ja, brate, gledaj ovog. Algi za peko... Brate, diagnoza ova. To može iz polja? Pa da. On je iz polja, znam. Pa gdje? Pa on kao da je bio podrum. Ne, ko kaže ko, kaš ti ko. Štucam nešto. Pominje me, taj kompjuter. Ne, kažem onaj rački. To je, dobro otvoriš. Rački gigiše. Šta?
Šta maj? Ne znam šta maj. Možda šta mu je, ne znam šta mu je. Šta maj, šta ima maj? Što šta maj? Pa šta ima maj? Dobro, ja sam glup za te fore. Oho, glupo radi, brate. Ne znam šta čisti. Gledajte, ili će mogu da čisti ploču. Čisti ću ti. Drži to. Kako je, vidi, vidi, ja neko paučina. Samo drži tu, drži tu sada. Drži tu. To čisti. Ok, ajde ovako. Kako da skinem premijer, jer zna netko. I vidi u kuću što imamo LED strip ovdje. A, cool. Kako skineš premijer? Ideš na Pirate Bay i nađi... No, CPU found. Ideš na Pirate Bay. I onda jednostavno vidiš top 100 aplikacija. Top 100, onda pod application nađeš Windows i klikneš i naći ćeš top 100 aplikacije za Windows koje se skidu, među kojima će da nađeš i premijer. Eto ti. Da ne kucaš ništa. Top 100 je crko to da znaš odmah. Kako? Pisalo na CPU found. Da. Eto, dao se ti spec. Ovo, oh, brate, imaš Intel Core 2 Duo E 4600. Jeste. To ti je baš staro, vjerojatno ti je integrisana, u stvari jeste. Imaš integrisanu grafiku, vjerojatno ti je malo bolje grafika. Čak i za Mac. Imam Windows XP, brate. Ne znam. To je staro baš. Mislim bi pređe na nešto, pređe na sedmicu bar. Kako se gadimo tih matrih sistema, brate? Ali se. Pa... Star 6 godina, star je više od 6 godina, možeš ti ga ti kupe pre 6 godina, on je star... Mlogo. Si rešio? Za vijek i vijeku ja da naravno, ja da ne rešio. Šta je stavio? Procesor. Koji? 3.9.5. Ali najgori? Drugi je bio, mislim, nije ni bit. Ne budem se lavio. Ja imam AMD Sempron, nije mi drago. Dobro, mislim služi. Spori, to 100%. I ja sam imao X2 Atlo neki, X3. X3. Ali to je bila ona fera sa quad core koji ne rade. Ste pričali to mi? A znaš što je bio fazon s tim? Ne. Atlonima. Ta cijela serija X3, ona je trebala da bude X4. Dobro, se treba da pitaš šta se desilo prvi su X4. Pa, pričaj brate dalje. A dobro, evo pričaj, pošto nisi za priču. Šta se desilo sa tom... Što sam ne igrao. Šta se desilo sa tlom Atlon X3 serijom? Ne da upali. Onda vjerovatno. Znaš kako proveravaš? Skini ideo, skini grafiku prvo. Što? Pa to ti nadaš. Skini napajanje, bravo. Skini napajanje se teže, skini grafiku. Manje crpa 100%, vrte. Ne, ne, ne bi dao sliku. Skidaš, ne moraš, ajde dobro. Prebaci sliku na game, brate. A? Prebaci sliku na game. Ne moj, samo da mi kažeš da smiješ. Jo, dobro si rekao. Znači, relax, car, ti si najveći kralj. Evo strip, ja tero, bro. Kao što je tero bez mog voice-a, kamiončića. Pričam sa... E sad, aš... Sa sobom. Počeli smo da pričamo šta je fazom sa X3 procesorima. Znači, imali su tu dramu, mislim, AMD ko AMD tad, gde nije imao dramu. Svud imao dramu, jednostavno. Imali su očene drivere za grafik, imali su pregrevanje procesora, razumiješ da mogli priđu Intelu, da se ne lažemo. Sad je druga priča i hvala Bogu da je druga priča. Šta se desilo sa tim X3 procesorima? Oni su namenjeni da budu quad core, ali šta se desilo? Polem nisu radili. I onda su oni celu seriju, da ne bi, znaš, testirali šta radi, šta ne radi, ako ima bugova, da se njima to reklamira, da oni moraju novo. Oni su jednostavno ugasili to jedno jezgro koje je pravilo, da kažemo, problem. I praktično su X3, a ko ima sreće mogao da ima quad core. Do ključa? Da, do ključa. To je bilo full, znači. Ja nisam mogao, nisam imao tu sreću. Probao sam. Kaže, krenuli, kad kreće ne krenuli, oni nisu pustili sliku. Nije napanje. Pa ja sam ti rekao. Ma i kemu ga nabijem u... Da, skini grafiku, običnu grafiku. Običnu grafiku kad neće upadnu šonar uopšte. Pa vrata, i tako je bilo meni, ja skinu napaljalo bilo grafiku, bar u igrici. Možda bude cijela ploča. Pa dopalio bi se ventilatori, znaš. Evo ga Ljubi YouTube, pozdrav za Ljubu. Ploča, vrata, ne verujem da je grafika.
Eto, to je cela filozofija što je bilo to, što je bio taj problem oko triple core procesora. Mislim, ako si imao sreće, mogu se isključiti quad core. To je brutalno. Znaš, imaš procesor, triple core, ali uđeš u BIOS i X340 postane B450 loop. Da je gore nešto je bilo. Nije ni grafika. Jao, pločo, pločo. Si probao RAM? Znaš da za RAM ne piše? Majmu, nema ti sledeće. Za procesor piš, ali tako? A vre, pločica. Da li možda pokrene PUBG Ryzen 3 AMD Radeon R9 8 GB DRE? Ajde, skapirao sam te, nisi lepo napisalo, mislim da sam te skapirao. R9 8 GB, mislim R9, neka grafika da je malo bolja. 8 GB DDR, vjerojatno s trojkom biste pošli, trojka blizu. I, ali možda bude trojka. Ryzen 3, DDR3, ne možda će bude DDR4. 6006. A Ryzen 3, pa mogu bi, ali PUBG je mnogo, mnogo loša optimizirana igra. Ne mogu da ti obećam. Idi na YouTube, kucaj tu grafiku, kucu, vidi kako gura. Kucaj, pišta mi 5600, da je procesor. A procesor tiš? Ma nije, nego procesor koji je. Da bi znao kako će. Šta je da razi ovo? Kuć. Dobro samo skinem ploču. To što je to crklo, nema šta treće da bude, brate. Mislim drugo. I kad odemo inventar, vidimo negde u motherboard da je ploča broken. Eee, sine! Ne, ništa ne rušujemo. Viš ništa. Rešim problem. Parking. Ne, izvolite. Kad ste se parkirali? Juče u petak. Ja moram da vam pišem kaznu. Juče u petak. Ja moram da vam pričam kaznu. Piši tamo, juče u petak. Juče u petak. Da li izjavio ti da prihvatate kaznu da se niste vezali pojas? Ču izjavim ja sa učiće. Što ste vi bežali? Ču izjavim ja toj porodici sa učiće na grobu. Što ste vi bežali od nas? A? Što ste bežali od nas? Nisam ja bežao koji mislim na to. Ja... žurio se! A mi vas jurimo još na autoputu. Nisam ja žurio pri vožnji, zato kad sam izašao. Mi smo vas vidjeli da ste skrenuli do Brodavnice. Mi smo stavili vama da vas očekamo. Trebali ste da pustite džipa onog belog ispred. Ali nisam ja žurio pri vožnji, zato kad sam izašao. Džipa belog trebali da pustite da prođe. Pa dobro, šta da radim, nisam. To Bobi rekli, pa ikad. Ali nisam ja žurio pri vožnji, ja sam žurio kad sam izašao. Pozdrav Maksirani Nikoliću ili Maksim... ne, Maskirani. Maksirani. Pozdrav Maksirani Nikoliću, Nikola. Sad ovako, ne to, to je telefon ide. Telefon. Eto da neki piš, ali ne mogu da stavim, tamo mi je... Kako je GTX 750 Ti za gaming? Pa okej, okay. Mislim ništa specijalno je okej. Okay, imaš klip naš, snimali smo. Da, imaš klip, evo ti pogledaj, čepin, odnosno moj. Odnosno naš klip. Neko se skalo. Ali kad čujem money, money, money. Da se čuje jedno money, money, da mi donirajte, dajte neki dinar sirotim. Da ne bude snimamo džabu. Majke, ajde imamo kod cigari po pošti. Daj kumaj neki dinar, brate, sestre ti. Evo, živa ti deca, živ ti tetka. Može pozdrav za Golden Boy, a. Sad ćemo kod Sabo pa ću da ga pozdravim. Maksirani Nikolić je, pozdravi Štreber, hvala care. Kako? Maksirani Nikolić. Maskirani, opet je maksirani. Je li dobar Ryzen 5 Vega? A, sa Vegom. Ryzen, misliš RP 2400G sa Vega 11 grafikom? Pa okej. Okay. Mislim, ljudi, to je integrisana grafika, nemate ništa preterano očekivati, ali okej, okay, to je sve vrši. Vrši taj posao. Mislim, ako nećeš na Ultra, ono, e-sport, znači, za e-sport ne treba ništa bolje. Welcome to the jungle. Sad ćete pozdravljati sa ovdje koje, pošto nemamo drugi monitor da vidimo. I to je 6200 subscriber. Ha? 6200 subscriber. Tako da... to 6200 ti subscriber. Možeš mi dati shoutout? Pa ništa ti neće značiti jednostavno. Evo, shoutout u MT, eto. Po, ajde, svi tamo kod Alisa i Džitović. Shoutout, ne. I Drižović, kako god se zoveš? Eto, shoutout. Headhunter se sabo, odnosno, postavljaš trebere, hvala care. Može se streamati sa tom grafičkom Fortnite, može, sa 750 Ti. Može, samo da moraš procesor i ole kašte. Može. Za stream ti treba... malo bolji, ali... dobar procesor. Nije malo bolji. Bar R5, 1600. Jeste minimalno, bez normalno stream. Sve ste na rovo, bla bla.
Ej, ti bi spisati gdje? Moja pajanja. Kaj još malo? Znaš sam GTX 1070 ali polo za istu cenu kao GTX 1050 Ti. Novel se isplati Wind Force. 1070 je stvarno dobra grafika. Piši tamo. Što? Civilizacija 6. Minimum. Dobro. Civ 6 minimum. Znate, vidi ovako, ja stvarno ne volim da kupujem polovne komponente. Iskreno ti piši, kažem. Piši tamo 2GB, 4GB. Šta 2GB, 4GB? 2GB, 4GB. Aha, 2GB. 4GB. Ili 4 gram. Da. I? Ništa više. Sad ćemo da imamo bili tram. Civilization 6, podvuz crtu. Dobro, minimum. Aha, piše 8 giga rama. To novo piše. Aha. 8 GB ram. To preš kom? 1050 Ti. Ili jače. Da. Minimum tram. Ili jače. Dobro, 120 giga HDD. Ništa to, HDD 120. Dobro. I G4500. G4, pazi, znaš da je G4-560 slabiji. A šta ti su civilizacije na minimum, a šta gore piše 2-4 grama, ne razumijem? To znam ja što sam rekao. Znaš ti šta si rekao i onda... Čim što sve imamo. Ovako, od grafika imamo 1050-icu. Proveri da li je... 1050-ica. A koliko verama? 2. Ovama, koliko je 1050 Ti? 4. 4, ne može? Neće, rizikujemo. Od procesora imamo Ryzena, imamo 4500, tako da neće se imamo. Ti je veliko razmišlju R5500X i R5600. Imamo 4500. Jeste. Čuješ? 4500 imamo. Dobro. Piše tamo Skylake ploča. Skylake. Skylake pišemo. I da precrta procesor. Šta precrtaš? Procesor, imamo G4500. Aha, precrtaj 2 GB rama gore. Gore, znači samo 4. Da. Precrtaj dalje, precrtaj... Hard disk, imaš nešto? Nemam. Pišite tamo napajanje, kućište... PSU, case... Da. Sve imaš nešto? Procesor, grafiku... Grafika? Stoji? Stoji grafika. Dobro. Ništa više. 8 GB RAM, to je to. Da, ajde kupujem. Šta ti se rekao? Je li dobar Ryzen 5? Dobar, ljudi, dobar. Ali najbolja kupovna... Šta ti se rekao da se kupi? Ovako, treba ti 4 GB. Prvo. Uzmi taj T4, saj malo se mudimo. Olej, pa to je 5 dolara razlike. Treba nam 8 grama onda. 8 grama. Dobro. Pa nam treba 1050 Ti od 100... Ajde ti redom, šta imaš? Motherboard, motherboard, Skylake. Ajde 1050 Ti kad se vidiš. Nemaš odvojeno, ali neće da prihvati filtr, gledaj se. Hoće? Ne, eto ga, 4G. Svi su 4G. Ajde, ova je najjača. Ova Gaming X version. Ajde. Koliko košta? Dobro. Ajde pravimo ono black and red build. Da li prvo da kupim matičnu počinu od procesora ili grafičku? Pa ne možeš bez jada kom da ti radi. Motherboard. Motherboard Skylake. Evo je. Čekaj se možemo napraviti. Stavi Skylake. Pa ne možeš, uzmi. Uzmi. Ajde, mada isti se. Isti kurac. Ajde uzmi 109. Ajde napravimo jedan bar komp. Nemoj, uzmi F3. Si ludbi. To ploča, sam uvaćao ploča. Yes. Počem, šta smo, memoriju smo uzeli. Hard disk. 120-25 uzim. Uzim 250. 120. A? Nemoj 100, uz 250, ovaj bar 120. 250. I treba ti PSU i case. PSU uzit ćemo baš ima oko moje. Nema kako to. Ima se, pa sad smo to ga dobili. G, to je HG. To je to, ja mislim. Nije to to. Ima i G, ima HG. Ima, ajde ovo, nema vezi. 100 dolara, bre, među kurac. Najjeftina je B350 ploča. E, korsirao na panjiću se. Pa uzmite ljudi kao moju, ok je ploča. Cases... Gigabyte AB350 Gaming 3. Ja imam mikro ediciju, a... Koliko sam vidio razlike samo u LED stripu? Stoliko vidio. Ima i RGB header ploča. I može, ne može SLA. Kaže, 350. Kaže, ima RGB header. Dobro, ima RGB header, eto. SLI ne može, znači nijedna ploča, samo X370 može SLI. To da se odmah zna. I Crossfire. A dobro, mislim na to. To je to. Kući što smo uzeli, znači ovako. 4 GB, ono što sam ti rekao, 8 GB. Dobro, čekaj, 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 4S-i, 8S-i. 1050-ica. Ne bojam se poslovo. Sada im zamenimo poslovo muziku. Ne znam gdje sam našao tu pesticu. 1050-ica?
dobro. 1500 Ti, 4 gigabita, dobro. Ploča. Ploča Skylake. Hard disk jeste, napajanje. Napajanje. Hlađenje. Case, nismo napisali hlađenje. Dobro, case. I ko ćete. To je to. To je to, 600 glava, kupio sam. Koliko mi je dao PC? GTX 762 GB. ŠDC. Mini i5, 2.5 GB RAM. Pa ako misliš samo na to, a da je ostalo ono, napaje neko buđevo, da je kućište buđevo, da je ništa. Hard disk neki minimum, znači ono 250-500 GB, nije to ništa priterano. ND. 1050 Ti ti je 4 GB verzija, koliko? 21K sam našao. Glavno. 21K ima najgora verzija. Najgora, a 199 Strixica. Strixica je 100, Strixica je 1000 dinara više. Dobro, znači pa vi vidite da li je bolje da uzmete njom. 175 evra najjeftinija verzija, a 190 je da. Strix. Znači ispod 20 evra, već pada plako cena. Idemo na novo 100. Koliko košta GTX 1050 Ti, nemam pojma koliko košta. Znači kad sam ja htio da razmotrim, da kupim. Teo si da kupiš, priznaj. Razmatur sam. Teo si da kupiš. Bilo negdje oko 100 evra. Ispod 100, bilo bre 90.000, bilo 80.000. Kako bi bilo lepo da imaš 970? 970 Ti. Kako bi Strix uzao? Ne, uzao bih neko novo, ne znam. Mada treba će tu dosta jak čip. Trebalo bi tu jako hlađe, znaš da se ne... Koliko vredi taj PC? A šta da ti kažem, ajde kažem jedno 150 tera možda, maksimum. Znači i 5, 30, 30 evra, ništa više, RAM jedno 40, 30, 40. Koliko to, ajde kažem 50. I grafika jedno 50, 60 maksimum, vrh glave. Pa ti računaj. I onda dodeš 10-15 evra na sve to i to je to. Možeš reklamama, please. Daću ti link od RTS-a pa im pošalji zahtev za reklamu. Jer bolji Mac ili Windows, zavisi zašto. Kome je bolji koristi Mac, kome je bolji koristi Windows. Tako da više ljudi koriste Windows, pa vi sami procenite šta je. Jednostavno, sistemi imaju različite svrhe. GTX 1500 Ti, to ne postoji. Ali ako si mislio na 1050 Ti, rekao sam ti ispod 200 evra košta. Kaže, ja nemam pojma, šta vi govorite, leto zanimljivo. Jao, budi tu, naučit ćeš, imaš naše klipove. Pravit ćemo još više tutoriala u budućnosti, tako da malo samo odahnemo od recenzija i da smislimo neku dobru skeđu pa ćemo onda da nastavimo sa tim tutorialima. Neka dobra GTX 1060 ili najslabija GTX 1070. Ljudi, razlika ću 1060... Samo da se plaču nekada, krštena. 1070 i 1060 je ogromna razlika, ne se zavaravate. Ajde da kažemo, da ne kažem duplo FPS-a, ali 60%. Za klasu bolje. Znači, praktično to je... Nije džabe skuplja. I to mnogo skuplje. Kažem, nije džabe. Znači, mnogo je bolja. A što se tiče najslabija, mislim, tu je razlika 1500-2000 dinara. Hoćeš daš 450 evra za grafiku, nemoj da štediš ni 20 evra. Daj, uzmi neku bolju, sa boljim hlađenjem. Većim kom. Ma nije toliko ni biti. Boljim overclock mogućnostima. Ma nema potrebno da se overclocka taj graf. To je, znači, ta grafa bi gurala sve, znači, sve danas. To je jača grafa od RX 580. Bez imalo sumnje, ne ima tu priča. Gde nije jača i 1060 i jača 1060. Tu smo, pozdrav za Fajera. Jel znate neku polu ili novu grafu do 227 da je jača od GTX 760? Brate, GTX 1050 Ti. Ona je 190 evra nova, imaš za 170 evra, ali 190 evra ona je nova. Od polovnih, vidi da li možda nađeš koliko je cena 980, ali mislim da je mnogo. 900? 80. Ima za 30.000 se naći, 100%. Misliš? Da. Teško. Oni kao 1070. Jeste, ali... Dobro, polovno, znači... I ne koristi se za mining, verovatno je... Više, ovo je... Verovatno, možeš 980-970, probaj da nađeš polovno. I možda staviš neku konfiguraciju za 600 evra. A znaš Nikolo što radimo, čekamo da izađe Ryzen. Dvojka, i bit će ludo, bit će ludo. Ryzen dvojka, jednostavno nije vreme da se sastavlja sad. Znači mi kada nije vreme rećemo, kao što smo rekli pre zadnje konfiguracije kada sastavljaju. Hoćete konfiguracije, sastavit ćemo, ali nije trenutno vreme. Padaće cena mnogo. A i doći nova generacija, a za jače buildove dolazi i Ampere generacija, tako da treba malo se čekati.
Eto, to ti možeš tako, mogu ti se staviti, ali nije to cilj. Cilj je da izvučeš najviše moguće za što manje pare. Bar ja tako gledam, mislim, ako hoćeš da kupiš neku brljotku, ja ti mogu odmah reći. Kako brzo se stavim na računar? Nešto lepo? Mhm. Čekaj da odgovorim čas Rejki. Da ne se čekaj. Kaže, mora da je neka greška. Napiši stiže oko 8:30. Nije, oko 9 napiši da stiže. Hoćeš kući da prepraviš? Kako, jel imaš na drive? Sada je muzik. Hoću. Kaže oko 9:30 da vidim, pošto nismo, ne možemo da nikad. Šta? PC završen. Bye bye. Šta je s tobom? Upgrade to 8 GB RAM-a. I 3D Mark score 4998 GB. Znači mora ovdje neka daje 80 i ajde dođe. Znači ima 8 GB RAM-a i ubacit ćemo. U kojeg 4 ima, ubacit ćemo još 4. Odgovaraš? Ih, što ne, ugasi stream gore, brate. To si i sa baterijom. Jel to igra izašla? Ma nije, šta ti gledamo gameplay? Šta je s tobom? Ko ide, Mark? Mnogo smaraju se intrede Marko, to treba malo da smanje, brate, preterano je. I dosadno mnogo, svaki put isto. Bago je nešto ovaj view counter na Streamlabsu, nešto nije u redu. Što? Pa ne znam, non stop opet zabolno desno. Nije, bilo 20 godina. Ne pušte video. Aha, dobro. Zbog baterije. Ugasi Wi-Fi ako. Što Wi-Fi? Ako je upaljen. Ja. Šta ti imam moneta 100 GB, slobodno tebi šta? Kako je matrič MSI B350M Pro VD Plus? Pa B350 kao B350, ali pošalji mi link na Facebooku ili Instagramu. Pa ću ti odgovoriti. Ja svima vama koji nisam juče odgovorio, odgovorit ću večeras. Welcome to the jungle. Hvala za sub, sad ćemo kroz si, pa da ti te pozdravimo. Laptop radi ne pokazuje sliku, evo ti jedan tip koji možeš sam da probaš. Ok, ne vezi se, ima 40%. Smekaš malo. Jedan tip koji možeš sam da uradiš, a da te sad ne mogu da vidim ko se... Nema vezi, šta da radim, ne moram pozdraviti. Ne vezi, hvala ti što si sabovao drugi put ću, sredit ćemo i to. Treba li mi da namestim drugi monitor, a imamo ga ovdje. Imamo drugi, da si namestio sam. Da ga upodimo za preview samo to, da čitaš komentari i da vidiš ko se sabovao. Može. E sad ovako, šta možeš da uradiš sa laptopom kada ne baci sliku? 3100 koji je procesor? Ojh, gej, ovaj. Ovo je Skylake. Znači piši tamo, možeš uzmi 6600K i 980 Ti. Znači Skylake, jači Skylake od... 6600K i 980 Ti, moram. De, pa čekaj, koliko treba skoro? A? Koliko skoro treba? 4000 nešto. Da vidim. 4300, ajde vidimo ovo pove. Treba ti Skylake procesor. 6600 kako ti? Čekaj, ajde otvori da je uska link. Mora 980 Ti, to mora... Ajde ne zaboravimo. Mora najče grafika koja može. Imaš 1060. Jače 980 Ti, ne gubi se. Idiš party ranking. Ne gubi se. Skylake znači tu, filter Skylake. Ajde sad ću ti reći za tip kako da središ laptop. Probaš da središ laptop. Da im koji reći. Imaš 6700. Koliko košta? 370 dolara. Ne, ajde ne pravimo, ajde ne pravimo ručno. Dobro, ajde čekaj ovako. Ajde, može i pet neki. 6600 kako? Ajde idite skada part tracking, treba nam bar raditi jedno 3.5K u CPU. Evo bismo stvarili taj score. Znači mora 980 Ti mora da ide tu. Da, to nema šta. To ne može da dobacimo. Može, 980 Ti procesor neki koji ima... Koji? 1800X.
Stavimo. 6700K, aj probamo. Ajde, 6700K. Šta imaš gledam igrice, vrati? Jest. I, nema pare. Imaće. 210, mora središ. I, šta si rekao? 910 i aj. Da. Teško će to da baciš. Ako pitan može na nije, ne možemo na nije. Ili rekao zezu. Ja mislim zezu se, ona nije, ali teko nasla. Jao, sredjeće. Jao. E sad ovako, šta možeš da uradiš... Ovo je najjača grafika, to sam provjerio, Golden Edition. Ha? Ovo je najjača. No. Šta možeš da uradiš da središ laptop? Izvadiš bateriju skroz. Gdje? Nešto mene stigno. Nije bitno. Znači šta možeš da uradiš? Pusti ga, ne vezi. Šta možeš da uradiš sa laptopom kada ne baci sliku? Ti što možeš da probaš, to je ovako, gledaj. Prvo što možeš da uradiš, mislim mi je dir, mislim što možeš da uradiš, što ti je najlakše. Izvadiš bateriju, otkačiš iz struje, znači bez baterije, da ne bude na adapteru, odnosno na utikaču. Znači skroz bez napajanja, da nema uopšte napajanja. Držiš power dugme jednom minut, vratiš bateriju, vratiš napajanje i probaj. Ajde pa javi, to možeš čas, ako si još tu. Bojim se ovdje za napajanje. Pozdravim Dan Gameru, ma ne kasniš, tu smo mi stalno. Tako da, opravio dva krša, instaliraju XP, ostalo ide na reciklažu. Što instaliraš XP? Ja mislim da bi ti računari, ako baš nisu stari, mogli da pokrenu sebicu. Aj probi šd pa mi javi, da li si rešio. To ti nešto najbolje i najlakše što mogu da probaš. Imaš ljudi koji jednostavno hoće XP, da? Tu smo, ne idem nigdje, ljudi, čovječe, streamujemo. Streamujemo. Kaže, čekaj. E, da uzem GTX 1060 novu za 250, da ne kupim 1050 Ti jeftinije 3027. 1060, 3 GB je okej. Znači isto bolje od 1050 Ti, ne to priča. Misli kupiti 1050 Ti pa nam prosledi jednu. A, DDR1 i single core, tu daj Bože, šta je to? I jao, bug, s ove strane to. A, daš. Mišljen računar 8 GB RAM-a Intel Xeon E31270, mislim da si stavio jednu brojku više, ali nije ni bitno. 500 GB HD, ali si pao 600 W. Ne, ovaj ventilator vuče ko tri ona zajedno, stavi ruku ovdje. A jesno i. Tu još jedan Noctuit će da stavio. Noctuit će tu da stavio. Noctuit će tu da stavio. Ti nam je... AGP grafika, sine, pa to je... Ja mislim da to neće više, da neće to više da čujem. Jaj. Da li da uzem GTX Titan od 6 GB, ne bre. Mnogo skupo grafika. Ti bi rekao da pare kupi. Koliko košta GTX Titan od 6 GB? Titan... Gde nađe 1060-250 evra? Ima 1060-250 evra, videli smo danas. Nije, ima za 300. To nije, 270-80. 29K, koliko smo videli? 270-80. Ha? Jebate, čekaj. Ima za 250 evra, sigurno. Ili tu negdje blizu. 30, koliko košta, koliko su videli? Zbravi se. Je li 35K? Vidio sam nešto stvarno jeftinije nego što je bilo. Ili 32K, tako nešto, ne znam, javit ću pa ću... Ili 980 Ti, pa koliko košta te grafe? Mislim bi ti bolje bila solucija da ideš ako hoćeš 980 Ti, recimo... 10-70 Ti, Titan XP je mnogo skup, čini mi se. Imam 3 ispravna, ako treba jedan je FX 5200. Jeli, šta si uradio sa računarom, si sredio sa ploču? Ko? AMD Gamer. FX 5200 ne postoji. Idi, Andrija, ajde čas mi pogledaj ovako, da ne idem ja. Idi na IT svet. IT svet. Ideš na IT svet i kucaj... IT svet, IT svet bre. IT svet. IT svet. IT svet i kucaj... IT svet, IT svet. IT svet. Dobro. Pričam srpski, IT svet. Nekad pričam IT, nekada IT. Baš lepo. Idi na IT svet i kucaj 1060. Pa mi reci koja je cena. Jo, brate, pa to maturo. Šta? Grafika. Nvidia, mi je rekao proces.
Brate! Gledaj sad, oče radi, gledaj sad. Šta bi bilo? E, znači kad bi PC ubađe hard disk sa da sistemom kao radni hard disk. A kada imaš kada devaj sistemom, pa ništa. Pa ništa, samo ga... Ubija su po desu. Probao sam, ja ga upalim, zapišiš i dalje cela slika radi. Onda, ako radi... Znaš šta sad da probaš? Ne, čekaj, kažeš da radi. Ako radi, aj probaj još jednom to isto. Znači probaj još jednom. Moguće će da sliku. Ali drži duže malo, aj drži malo duže. Pa onda će da se javimo, tu smo, ajde. Aj će ga sredimo čas u... Šta laptop? Aha, čas će ga sredimo. U streamu. Šta bi se ne znam kada bi upisio... Pa vidi ovako, samo stavi da bude slave. Ne znam koji hard disk imaš. Ako imaš s ovim jumperima, samo staviš da bude slave, jednostavno neće ništa se desi. Ili će ti u najgore slučaju tražiti da butaš drugi, ali ne bi trebalo ako je... Lepši cel stenje u kuću, brate, ovako. Onako ne bilo mnogo naglašeno. Lepše ako ne, ona je bila mnogo naglašena. Jeste. I tiši je, brate. Lepše mi gledaš. I tiši je za mnogo. Mnogo. I šta je ventilator? Stražit ćemo noktice. Kako treba komod za ovu igricu? Imaš u opisu. Znači, ajde recimo GTX 660 i 5500. Imaš link u opisu u videa. Da. Treba li da napišem, da samo počitam kad je neko pita. Pa znam. 4 GB RAM-a i 5500. Jeste. To je to. Da ga zatvorimo, šta je da završim što se ima. Više mi nervira ti delovi, to treba da se navajavi kao bug. Neki auto, brate, što nije bug. Pa brate, treba da može se prodati. A to, što ostaje? Pa da. To mi nervira. Ponovi kako ono da uradim, gledaj ovako. Jel izvadim bateriju pa posle držim power dugme i vratim bateriju upalim. Gledaj ovako. A jeste tako, znači izvadiš bateriju skroz, ne izvučeš iz drugog adaptera i struje. Držiš dugme, minut, aj probaj, jedan ili, aj dva držiš sad, neće ništa da ti škodi, pa probaj, ajde. Onda vratiš bateriju, ne da probaš, nego vratiš bateriju, kako smo rekli, ajde od početka. Izvadi bateriju, skini sa adaptera, onda, drži dugme, odlično, drži dugme, ne veze, sa čekaj da imamo šta, ne računamo bez veze. Onda, drži dugme, aj dva minuta nek bude, namjerno ti kaže dva minuta, ima neki kondenzatori koji se zabaguju. 10 mjeseca. Dobro. Dva minuta, šta je out of range? Gde? Šta je pisalo? I won, šta je to? To ti neki... Nije bitno, znači dva minuta drži to dugme, a onda vrati bateriju, uključi na struju i probi da butuješ, pa se javi. Ajde ovako, pišite onda da se kupi 4 GB. I punjač isključi skroz. Pišite mu 4 GB. Dobro, ovako. 4 GB RAM. Boj ti si što da pričaš s njima, ja ti igram igricu, brad. Da znaš, 4 GB RAM. Ako nekad budete slagali retro PC, znate koga da pitate za komponente. E, mogli bi da stavimo jedno, ako budemo imali para i 4 GB. Malo živaca, da stavimo neku mašinu za retro gaming. Samo ništa više? Ništa. Eto je Corsair Dominator. Ajde, dozvore. Kako da bitno? Uf, si koliko još para. Budžovan. Šta je bolje, GTX 750 ili GTX 770, pa 770 je jače. Pa ti se poslao. Znači, obično važi pravilo što veća brojka to je. Mislim, u istoj seriji. Nije 770 slabije od 1030. Nego kažemo, ako ista serija, znači ono GTX 7, ako je tu veća brojka, da bude u isti, kako da kažem, ista prva cifra, a ostale da bude veću, onda je jače grafika. A ako je ukupno cifra veća, to ne znači. To samo označava generaciju, ta prva cifra. Ovo označava, da kažemo, neku seriju. Pa treba malo, znam da vredi 1000 kinta, ali treba malo vremena da naručimo sve to preko KP-a i da se zezamo. Nemamo stvarno trenutno vremena. A i imamo preče... Ja rekao, neko donirao. Što je izašlo? Mislio sam, gledam ovde kao piše $1 i onda... A stream je stopirao. Da li mislite će cena pasti 1051 na nekih 160 evra? Moguće. Sasvim moguće. Ali ne znam šta ti kažem. Dok se ne proda ova serija sada... Ali moguće. Sad sve moguće. Da li sve više moguće? Ne znam šta ti kažem. Šta si uradio gameru sa tvojim računarom? Sredio ploču?
Razmišlju 1060, 3 GB i 6 GB je samo u gigabajtima. Pa, samo u gigabajtima. Znate, nije baš samo. Imate malu lutu što se tiče tih grafika. Obično se Nvidia, nije Nvidia, ko se najviše trudio proizvođač, ne mogu se setiti. Zašto? Da ubaci Samsung čipove. Znači, gledajte ovako, to nije toliko ni bitno koji je proizvođač tog VRAM-a, vidu RAM-a. Ali veliki razlik u 3 i 6 GB, da se ne lažemo. Znači više detalja možda upališ i sve. Ali 3 GB i dalje dobro, znači stvarno dobro 3 GB. Ali ako je neka, da kažemo, približna cena, ja bih izdvojio malo više novca za 6. Uvijek. Da izvadimo ovaj chat i da kupimo još jedan 16. Sve da ću ovaj chat. Piši tamo 16 GB RAM da se kupi. A 4 si kupio? Yes. Ja minujem Bitcoin, svaka ti čast ako imaš ASIC mašinu za Bitcoin. Ali vjerojatno minuješ preko NiceHasha. Izrazi su $742 za jedan mesec, to po vama dobro, pa to je super, znaš koju mašinu treba da imaš da preko NiceHasha recimo zaradiš $742. Treba da imaš 25 grafika. Uopšte nema, ja ću Ryzen 7700. Pa dobro, šta ima? Postavimo. Kupi, iši tamo da se kupi. Čuješ? I dalje ono zapiši i radi. A kako zapiši, ali ima neki ono pip da znaš da je ušao u sistem ili ono pip. Ili nešto ono pip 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 ili ono pip. Si bi 16 GB RAM-a i R7700. 16 GB i 4 GB ti si mi rekao da kupiš nešto. Usino ovo, otišlo skoro, piču koja treba. Koliko treba skoro? 5000 da sam dobio. Kako se, čekaj, idemo otprilike kako računa taj skoro, dajdemo. Ajde, ja sam to teo još. Šta je bolje, i5-8400 ili R5600? Jebem ti majku! R5600, R5 lagano može da se poredi sa nekim i7. Znači stvarno je ono brutalno. Kao da ono sistem, evo ovako, gledaj. Ajde stisni tu power dugme jednom i vidi da će se ugasiti. Dobili smo za grafik score 5554. A uglavnom je... Skoro sa 2, brate. Šta? Skoro zbir sa pa sa 2. Pa nije. Kako nije se beri? Brate, ovo je 5454, ovo je, treba da bude nekako oko 5000. Ovo ti je... Više grafika dovuče. Ovo ti je zbir 10300. Šta zbir? Zbir 10300. 10 i 200. 10 i 300. 10 i 200. Dobro. I podeli sa 2, 5 i 100. Pa to ti je približno... Dobri, više vuče na grafiku. Više na grafiku, pa dobro. Dobro, da znam otprilike. Ali i onaj mark nije tačan, onaj PC part. Nije bitno. Brate, 1080 Ti su brutale za mine, gledam to priču. Znači, R7700? I nije mnogo 15k za struju da iskopaš struju. Okej, to sve je... Okej, mada mislim da možda smanjiš još struju, ne znam koliko to ne troše. Nađi negdje da stavim, mislim da ne troše više od 200 W, ako... 150-200 W ako se ne varam. A ne znam kako mineš Bitcoin, stvarno ne znam, nije mi jasno. 4319, koliko sam malo primio? 5k. Znači tu bi mogla neka 970-ica i R5600. Ali to kom da staviš? Ne, 900, piši tamo, uzmi novu listić. To kom? Aha. Ajde probamo R5600. R5600? Ajde probamo 1060. Ajde. 1060. 8 giga rama. 8 GB, to piše. Piše, ma ne piše, to ti ja pričem. Dobro, stavi. PSU 500 W. Čekaj, MOBO. MOBO AB350 W. Čekaj, napišu MOBO 550 W. Mhm. Šta još? Case, cooling. Case, cooling. I HDD. Cooling, HDD, ništa još? Ne. Ajde. Pii i učuti se. Ajde, priča sa sve tebe da kupi. Al dugo na bip, ono pii. Ili ono pi, malo, pi ili pi. Treba kupimo 1700. Treba kupimo, ja nemam dovoljno para, 1600. Treba da uzmemo, to su procesori, ploča, treba da uzmemo... Ako ti ušao kao da je u sistemu, onda ti je monitor igrao. Probaj onda da zakačiš
na eksterni monitor. Mislim ekran ti rignu, probaj da zakačiš na eksterni monitor. Xperia Gaming 3, memory, što ti rekao, 16 GB i 8 GB. 8. I 16 GB. A to je sa prethodne strane, 16 jer 7700. Da, da, i 8. Sad i 8. Posle drugoj. 8. Znači ti klinu da si kupio. Mhm. 16 si kupio, 8 si kupio. Mhm. Dobro. Kupio sam i R5600, piši to. R7700. I to sam kupio. Dobro. To smo neke 10-60. Ja mislim zašto da 60? Još to. Češ od 6, nema 6. Ima. Koliko košta? Kupi, ajde. To si kupio. Šta ćeš od moba? Storage. Uzao sam i moba. Storage. Uzao sam i moba. Dobro. 250. 500 ću. Stavi što ćeš. 500, power supply. 550. 550, ovo. Chassis, ne znam za neko da uzmanje. Uzi cooling, nisi. Cooling još. Tek sam da uzem ovo da provjerim ovo ako se smaraju jezik s tebe već. Ne, jeftinija 16 GB 29K, eto rekao sam ti. Znači 29K to nije ni 250 evra. Pa dobro. 240 evra. Ni 230 evra, 230 evra. To je brutalno. Ajde uzmano ovo pićete. Je li custom? Pa onako. Je li cooling? I cooling ako nisi naručio. Yes. Ma ne treba naručen ploče, još uvijek se razmišljam da li da menjam ploče da skupim za R3 1208 GB RAM-a. Jao čovječe, ne znam šta ti kaže. Ja bih sačekao. Sve ne znam šta sačekao. Okej okay to. Okej, okay, R3 8 GB RAM-a, samo je RAM malo skup. Ma da, ja bih sačekao i skupio bi za tu malo bolju mašinu. Mislim ako ti treba, ako ti ne treba, naruči ploču. Ali ne verujem, za koliko možda nađeš ploča? Za 3-4K? Treba mi da piše AM4 ovaj hladnje. Možda znate neki hack za level, probao sam na cheat engine-u, ali radi samo za pare, ne znamo. Znači nismo probali hackove, nismo tih tipova koji hackuju. Ja e, gledaj sad tamo što ste rekao se. 1700. 1700, R7. 1600. Dobro, čekaj, 1600 jeste. Ploča. Ploča za B350, ok. 16,8 GB. 8 GB, 16, jeste. HDD. HDD, dobro. Napajanje, učište i hladnjak. Case cooling i 10,6. I 10,6, tako. Dobro, to je to. Isplati za 340 evra za 10 ili... Brate, mnogo je 340 evra za 10,6 GB. Ode hiljadarka. No, dobro. Mnogo je stvarno 340 evra. Pričao zato što 440 evra je bila 1070. Zbog toga vam pričao da je mnogo za, bar meni da platim. I sam kažeš bila. Pa bila, bit će, nadamo se. And they, pa sad ovo. Bar će da bude kad izađe nova generacija. Vrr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 
240. Što plaćaš struju, pozoveš nekog električara koga znaš privežiti da ne ide preko struje, jer imaš 15k u džepu. Andrija, i onda ti dođe... Brate, i onda te kazni, ne znam ja, onda možete računati struju koliko hoće. Znači, to ne bih ti preporučio. A ako ti stari struju, jednostavno zakačiš magnet i brojlenica okreće ako hoćeš na taj fazon. Čak sam čitao da ima neka aplikacija koja će ove digitalne struje morati da... Ono, zahakuje da kažeš. Brate... Ali ne bih ti se ja zezo, ti tipa zaradiš. Nisam ono kupio procesor. Što? Imali smo 3200 sve. Znači ti zaradiš tipa 80k dinara i neće daš 100 dolara i neće daš 150 dolara za struju. Ne znam. Mada mislim da mnogo plaćaš za struju. 60, 80 CTI. Mnogo ti to vuku. Kao da vuku, brate, plaćaš struju kao da vuku 400 vati po komadu. To je stvarno nemoguće. Znači vidi ili stavi negdje gdje ne ulaziš u crvenu zonu. Nađi, brate. Ja, kako to učinim? Hvala, care, dobrodošao. Ajde, vreme je bilo da zameniš telefonu. Taj moj će se ugasi. Pi, učuti se. Ej, zapamti ovako. Što da, nađeš laptop ko ti proizvodi. Znači, ne znam, Acer lupam. Kuzaš Acer i onda vidiš da li je dugačak bip i da li je kratak bip. I onda, ako je pip, onda je dva kratka, da je pip, proceniš sam, da li su dugačke i kratke koliko, znači ako imaš dva kratka dugačka onda pišeš, dva short, one long. I nađeš šta će reći, ali verovatno ti je RAM, ali ako nije, pogledaj šta je pa mi javi, ajde tu sam još. Šta bi za vodnosti snimili recenziju, Krakena ne možda namestimo.
Nažalost, če imamo drugu kućište, pa ćemo... Evo kak je to. Njegine možda namestimo u Silverstone, jer nema mesta. Za 200, tako? Ovaj Silverstone. A bit će ploč uskoro. Nova, tako da... Imamo no... Nije ploča, imamo... Ne čekamo ploču. Jednostavno, htjeli smo da čekamo sve da odradimo to kompletno. Ali ako ne bude stigla ploča, tipa, kak je tu do 15, znači morat će da radimo. Nema toga ništa. Znači onda će odraditi heavyno kućište i sve. Čini mi ne mora ga montiramo kućište. Što? Mi možemo da stavimo izvid da ga izvidimo. Ali moramo da radimo i Silvesteru i kućište da im odradimo. Znači onda bih ja to sve u kompletu stavio. Pa dobro, kako hoćeš, molim sve. A? Stavimo to. Mislim kako čekamo novu kompu, ali isto ti biste djelo. Brate, mnogo je. Prokrenu neko do 15 da radimo ovo. I ako već radimo, da odradimo to u Silvesteru i da je cepljeno. Dobro. Jer stvarno mjesec dana bilo na carini, još čekaju 10 dana. A šta da radim, što nisam jakim što je bilo mjesec dana na carini? Prodajem jednu Asus 260 Ti i 6 GB, ako neko zainteresovan mi se javi na Instagramu, cena 250 €. Eto, to vam je super ponuda ako nije majnovala. Možeš ti ako je majnovala, ako imaš garanciju, super. Šta prodaje 10? 60 Ti i za 250 €. 10 Ti ne postoji. A, 10-6. Ajde, vjerojatno 10-6. Ili 10-50 Ti. Ali ako 10-60... To je mnogo, 10-50 Ti za 250 €. 10-6 Ti. Da, upravo si, nisam nije. 10-6 Ti ne postoji. Ako prodaješ 10-6, ok je to. A 10-50, tako je to nam ide vas vara. E, Nemanja, vidio sam taj komentar. Da li G4560 GTX 1050 mogu Fortnite na Epic High? Pod dešavanjima. Sorry zbog spavljena, nisam čuo. Nisam ni rekao, vidio sam komentar. Mislim imam još komentar dole. Sad ću da stignem sve. Da li može? Pa mislim da može. Dobar je to procesor. Trebalo bi to da gura. Da li na Epic, na High, ne znam. Idi na YouTube i pogledaj. Ali 750 Ti je gurala jako, jako dobro. Smo dali 580, nismo. Hmm? Nismo to da recenzi 580. Radio si modovano. I ja, tačno. 4226M i nova Asus. Pa to je 40 evra, ali gledaj ovako. Evo je 1060. Da kažeš 35 evra. A ti, ako imaš pare, sa čekaj skupi za Ryzena. Ok, bit će to. Nije malo, brate, ali ako te uhvate, šta će da radiš? Šta će radiš ako te uhvate da kradeš struju? Mislim, da majnuješ i sa buda ako ne plaćaš struju, da kažem, isplati se. Znači, dok god ne plaćaš struju, isplati se bilo kakav majni. Ali ko ne plaća struju? Znaš? Ali ne plaćam ja samo struju za rig, plaćam i ostale stvari u mojoj kući imam. Ja još dva kompa sa 1070. Jao, Lafer, get, ne znaš šta ti kažem, trebaš to malo da, treba da vidiš koliko ti struje. Jednostavno, u crvenoj zoni ne znam koliko si isplati. Znači, upadaš mnogo u crvenu zonu. Mislim, ako plaćaš ukupno $150 za struju, to je, ono, 1600 W, to je, odnosno, kWh. Tu je granica, znači, ono, crvena zona, oko 15-16 K. Bar za Srbiju, ne znam odakle si. Eto, redko, AMD Gamer 1050 Ti, ne postoji 6 GB. Hvala ti, eto. Propust neki. Koji da uzmem PC do 500 € da gura nove igre? Ne kupuj još ništa, začekaj Ryzenka. I to će biti ono brutala. Tipo za te pare možda staviš šta god želiš. Začekaj malo pa će da mi se stavimo buildove. Ili piši na Face u Instagramu pa će da se stavim. Da, super. Ovo bilo kućite malo ono kontrasta, da. I šta kažeš, šta da li hoće? Op, to je bug. Baš to lepo šta? Baš super. Šta je to, N6T? Aha, probao si. Gledaj ovako, ne znam da si me čuo. Kucaj proizvođača tvoje ploče, onda kucaj beep code. I onda će ti izaći tabela neko za tog proizvođača. Bolje da kucaš i tvoj model i kucaš beep code. Pošto si mi rekao da ima više bipa. Znači, zapamati da li je shorty, odnosno da li je kratak ili dugačak i koliko ih ima. Da li ih ima 1, 2, 3, koliko shorta, koliko longa. I onda nađu tabeli i pisat će ti. Ili mi čas daj koliko dugačkih, koliko kratkih i model laptopa pa ću ja da te nađu. Koliko ste platili GTX 750 Ti? Platili smo pre 2 godine nekih 100 evra. Znači plus minus 50 evra, nije bitno. Ali to novo danas nikako, niko novo. Znači samo polo za nekih 56 evra ko možda nađeš. Brutalno. Hm?
Već 750. Upgrade, please. Piš tamo 2GB. Ništa ti ne znači. Piši 2GB. A ništa ti ne znači, trebaš CPU da se čekaš. Pa dobro, ne. Dobra, ide, piši ti 2GB, možda imamo CPU. A da. 2GB RAM. Imaš 4. Imam. Sam stavirao OS, jeste. Čekaj, ti prodaješ 1070 Ti za 250 evra. To što ti kupim ja. Pa kupi. Sve što? Ne znam koliko ljudi lajkova. Au, menje, ugasiti se odmah. Ajde. Ja. Drži ovo. Stavio da se puni. Pa možete bi bio ovo. Bravo. Odraz inteligencije. Nema šta. Nema tu šta. Intelligent level. Minus 10.000 si. 4.000, tu si dobro lagano će sve. Jao! Si vidio što sam uradio? Nisam. U sve 3D Marka sam prekinuo. Molim te, hajde! Ajde ljudi, dajte like, samo 23 lajka, šta je to, možete jače. Cepite taj like. Smanji zvuk sam. Što napisali? Sad ćemo. Samsung grab... Dobro. Okej, možete ponaditi. Prvo šalom sam se ponadali. Ovdje ne imam šta da radim. Tarararam, pam param. Valja stara čovjek 5400, okej, to i dalje za gaming. 4GB RAM DDR3, tu malo dode tog RAM-a. I 1030, to je lošija grafika, ajde kažem, ali... Dobro. Ali gurat će to sve okej, da li? Da vidim, minjaš to staklom to. Ti znaš li? Nići. Nisam, na ručiću sa... Eli. Nema štakle. Možda ti. Sići ti nego, brate, bednu. Ovo je se od Kineza. Kako? Pa, sestri mi rekli. Od tetke. Naručili, dala mi jednu staklju. A dala ti, nisi uzao mobilu onda? 600 dinara, ovo dolar preko što. Pa vidi se da nije uzao mobilu onda. Što? Pa vidi se da prodaš i ti lepio. Kako se to vidi da sam ja lepio? Zato što si ga zalepio mnogo dole i pola šljam su ti odsečeno. Pa nema veze, šta nema veze. To je nije namenio za Samsung još. Šta je smiješ? Ti si zavio neko 600 telefona. Pa da. A, 750 Ti novo smo kupili pre 2 godine za 100 evra. Ja ne mogu da verujem. Rekao sam ti što, koliko treba. Imam 1600X, sad ću baciti 1600X. Koliko treba skoro? Za 200 veći. Teško će, pogasi. Ti ne, pa. Si me zajebo za grafiku. Koliko ti bacila skoro? A ja pišem li skoro grafika? 4100. Ču baciti mi jači procesor. Ne veze, staće nam grafika, neko će joj traži. E, Miloše, pozdrav Miloš Gamer Pro. Koji monitor da uzem do 900 euro, brate, možda biraš koji god hoćeš. Imaš neki ultra wide, Asus-ov, imaš one ludačke, imaš Samsung-ove ludačke isto. Znači tu nema greške. Nisi možda 90 euro da kažeš. Ne, 900 euro. Da nije pogrešio ja to. Pa ne vezi, pita, on lik pita za ima 6 1070 Ti i 2 1070 Ti kompa. No, boli ga. Znači 900 euro, ne vezi, brate, ono. Uzmi koji god hoćeš monitor. 1050 Ti ili 980 Ti, to nema rasprave. 980 Ti je najjača. Što 900? 80 Ti ili 1050 Ti. Brate, smolim ovo igre kad nemaš više šta da vidiš. Pa ja sam mislio da kupim polovno, šta polovno, polovno. A, pa ako možda nađeš jedno 56 evra, ne više, znači ne više, ne isplati se više 50 evra, sam upravo. U šta? Da, 750 Ti. Od više od 50-60 evra nekada. Do 60 maksimum. Šta bi? Savadiš. Ha? Ja sam uplosio, rekao da nije puklo. Pukola opet nešto, gled. Najbolja grafička do 150 evra. 1050, RX 560. Koji monitor za 200 evra? Asus VC239H. Monitor! Dobre, stvarno. Možda je jeftinije, kod Mađara ima sigurno jeftinije. Nema, ja kad sam tražio kod Mađara, bilo je skuplje nego u Srbiji. Pa kad si tražio? Prošle godine. Pa.
Pa što da... I što lepo svetlo lugu crveno, vidim. Mogli bi da napravimo neki tipa klip, najbolji monitori za... Najbolji monitori... Da kažem, tipa u klipu jedno. A, ali prvata najbolji monitor, tu staviš one jake sad. Ne, ne, najbolji, najbolji budžet buy to, monitor. To, toliko para. Ne, uopšte jedan klip nastavim. Ali će bude... Kusir mi 50 evra za monitor, neće monitor! Ne, vrati, krenemo od lobo. Meni je budžet 250 evra! Što se deraš? Pa tako je bio komentar. Zašto je bio komentar? Ko naj? Budžet 250 evra, nekaj mi stavio 477! Ko da skupio 27 evra pa 450! Nisi tačno. Tako neki ne kuka. No dobro. E majke ti ga, majke ti ga, majke ti ga, majke ti ga, klikao ću job, majke. Ne znam da možda nađeš 10.50 Ti za 150 evra. 175 evra je najjeftiniji. Lepo ti ja rekao. Duznemo mi 1080. Lepo ja rekao. Kaže, ma demo puno vidiš da ima 1080 Ti puta 62 puta 1070 Ti. Jao čovječe, imaš tolike grafike, daj doniri $1, da čujemo ono. Daj, doniraj stvarno, brate. Znači imaš tolike grafike i majneš, imaš i pare i neće nam daš dolar, brate. Samo čujete zvuk. Stipso, stipso, neviđena. Kaka si lig, brate, baksuze. Samo ako kupujem grafiku, da, to zbog tebe, znači. Imamo možete 9.60, da to će... Stipso, ajde ću ja da doniram $1. Imaš? Mislim da imam, ajde. A mi tu, nije mi tu kartica. Imam sliku kartice tvoje na mailu. Otvorit ću ti mail. Da to mi... Welcome to the... Imaš bre. Imaš sad. Ima slika tvoje kartice na mailu. Kad ti slao... Slao si neko. To treba da brišem. Što da je postao ovi streber? Hvala care. Trebao sam da ćutim. Trebao sam da ćutim. Jao. E, pa znaš da se ja liku mogu da ukrade me osobe tebe. Budalo, budalo. Dobro, dobro, super, bravo. Memory, šta si ti rekao, koliko memory da kupim? 2 GB? Ja sam mislio da mi nije flat kabel, mislim ne znam tačno kako se zove. A nije ti kabel sigurno za monitor, zato što bi ti prikazao sliku na drugom monitoru da jeste. Tako da imaš pozdrav za salja, salja ili šalja, ili sala, šala, kako god da se zoveš. Pozdrav stare, hvala što si tu. Aj, ćeš doniraš? Ajde da doniraš, ajde, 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 otvori se, ajde Dušane, ajde Dušane. Možda imamo kompu sliku. Ajde Dušane! Kako, dakle meni šta sam slao? Ne sam meni šta, ja sam to našao sam. Nisam majke mi namrlo. To na drive ili? A, ne ti nadržao na drive. Imaš ti slao, evo ga. Evo je, evo. Stavio si mi podatke, ovako. Hih, jao, debilo, konju, konju! Čekaj, stali, stali, ajde sad ću da doniram. 1, 2, 2, 2, 3, 7, 8, 9, 0, 2, 1, 2, 2, 3, 8, 9. Gde je sad ovo? Ne, evo zato ću da doniram. Kako? Šta ti je? A? Donirat ćemo odavde. Ajde doniraj odavde. Imam vrlo dobro pamćenje što tiče brojeva i brojeva, tako da se pazi. Prebaci tu odmah ili u menjačicu i prebaci. Okej, okej, idemo sada da doniramo pa će se vratiti u igru, hoću da čujem zvuk. Napravi $2. Eto, dolar ću da doniram. Ih, što si se pretrgo. Ajde, doniri $2, ajde. Što si se pretrgo. Jordi Krem, račke je kralj, napiši. Kaže, sami sebi donirio, vi se nasipate kartu od preko 500 eura. Ispominjate nerealne konfiguracije, ako si im rekao. Ako si im rekao, neće daju dolar. Evo, mi će damo sami sebi dolar. Šalim se. Znači još što je rekao šd. Ja sam mislio da nije flat, nije flat kabel, sigurno će bi ti prikazao sliku. A ako možeš izvadi RAM, malo ga duni, očisti slotove, uzi malo sa gumicom, prođi preko onih zlatih pinova i vrati. Probaj, moguće da će da li. Mogu preko face. Može. A što mora? Neće mi lovo. Ajde ovako. Če da ti ode negde? Ajde ovako, ajde ovako. Če da ti ode negde Streamlabs? A? Ma ne. Nemoj. Logo, logo, sve ti fali. Iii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 i
10. Nije. Možda se zanima koliko će da uzme, probaj. Idi da vidite. Probiđi. Welcome to the jungle.
Membership? Šta membership? Fees. Koliko? Šta je to? Šta je? Koliko sajtu zima mesečno gleda? Od koga? A neki za neki pro. A šta će mi pro? No nećeš ti pro, čekaj sa njim. Uzmi bre, ne treba ti gif, izbaci gif. Čekaj da refrašam ovo, da ti nade neki dolar više. Aj molim te. Koliko imaš para? Koliko imaš para na računu? Čapljim. Šapri mi koliko imaš para. Se... Dobro je. Ne mora mnogo da se tu tuči. Miš da rekao ja ću 10-50. I ja treba to koristiti DDR 2 GB HD 4-5 ne stidi se da kažem. Ma ne trebaš da sidiš nikada da kažeš što imaš slab računar. Jednostavno čovječe skroman si, ne trebaš to nikada da... PayPal. Nemoj PayPal. Samo PayPal ima. Ja nemam na PayPalu ništa. E, ja ti povezam kartice, povezam kartice. Ajde sad mi, jest, ali nije mi ta kartica povezana. Sumba mi da mi ješ. Nemam, nemam na PayPalu, džabi probaš. Pozdrav Studio GT, pozdrav za ref. Ovako. Payvit od debit card. Ajde probaj. Country, Srbija. E sad brojevi idu ovako. AMD Gamer X2. Ma da, to je ta DDR2 konfiguracija. Ja sam doskorio u DDR2. Ajde kaži do pre godine i po dana. To sve streamuješ? Znaš? Gledi. Vidi. Sad ću da nastavimo. Kako ti je onaj proti smin broj, sad ti se ide. Neste. Kako ti je broj telefona? 69? Džabi kad nećeš bez toga, to ću... To zove i kućnik nekako. Neću, ne mogu sad, sutra ćemo da. Čekaj, sad ćemo, možda ima neku drugu slici. Sutra ćemo. Stani, stani, stani. Ali, čekaj, da je onaj selfie. Imaš i selfie. A kako se slati, od seksu? Ne znam, nekom se slati. To je, ne skidiš, molim te. Ali ima, piše. Ne piše. Si slikao sam 20 godina. Koji je to bio štima, to revijem ti želim. Bolio njobe, znam bratli, kako ta igrica može ostale legalniti. Baa. Nema. Kako mi se slavati? Ovo će da ubacim u stream i nikad ovo što se zloupotrebi. Ništa, taj dalje, sutra će doniramo pa ćemo kako to zvuči. Ne, kartu, trajno to, stvar mi žao. Nemoj se reći to. Nemoj, šta radiš? Šta radiš? Nemoj, stani šta ti čak. Šta ti je? Pa čekaj, šta radiš, pusti. Ajde igri stvarno. Pa daj, pusti igram. Nemoj da baciš nešto, vidi. Stvarno ću da se naljuti. Ako? Moram. Nemoj, stvarno ti kažem, znam što ti kažem. Što? Znam što ti kažem, nemoj da baciš ništa. Či se nećemo da... Nemoj da baciš ništa, ajde, igri. Stvarno ti kažem, nemoj. Da se naljuti, ne smijem. Njega diram, pa se da mi zabedi, da mi... Da se ljuti. Nemoj. I ja rekao onako se... Ja se pala da neko donira ono muziku iz igrice. I 5600K dobro za gaming, super je za gaming. Ih jebem neki sunce za super, ovo. Super, super brutala. Gledam se ovaj monitor, Samsung LED C49HG90, sve su mi rekli za tog monitora. Ali trebam da štedim još 2 mjeseca da bih ga uzao, pošto je on skuplji 100 dolara više. Da li još dobar Samsung S7 Edge? Više nego dobro. Evo imam S6. I da, mislim, ja nisam rekao koristnik, ali ono služi. Da li ćete sklapati gamerski PC do 250 eura? Imaš klip. Gamerski znači, do 250 eura, ne možeš kupiš novo nikako. To se ništa ne menja, a gamerski teško 250 eura. Imaš klip kod nas, dva klipa mislim, jedan polo, jedan nov, tako da. Imaš i kod Igora, idi na Balkan Tech, ima 250 eura, možeš sviđa. Balkan Tech. Da ne pravimo baš isto, što bi pravili isto? Kad se u mnogome slažemo. I 5600K praviš na 300 eura, jeste, pošteno. R5600 bi ti završio posao. Ako što, da kažeš 40% manje. Piši Z270 karbon. Nemamo pe.
Može pozdrav za Andriju Dobrovoljskog. Eto, dobro imam pozdrav za tebe. Što napišem Carbon, Z270. Carbon, aha. Sve čak i možda ima neka jeftinija, to će imam pozdrav. Koji lik? Ne znaš. Što ti kažem? Sky bi rekao, provarit ćemo. R7, što misliš? Ima 32 giga RAM. Ozbiljno. Što misliš R7 260X? Ok, graf. I dalje dobro. Za gaming možda treba oko 500 EUR za normalne igre igare. Da, negdje oko 500 EUR. Za neku normu, ajde da kažeš 400-500 EUR. A šta bi otišla ploča? Koliko ti daje para za to komu? Boga piti. Boga pitaj. Ali imaš šest uključavog, nema ništa. Samo skillove. Sam možda kupimo skillove plo. Red Dragon Centoporus M601 mišljenje. Kabi Lake piše. Kabi. Al Centoporus mišljenje mi. A? Centroporus. Kako god se čita Centroporus? Mišu mi. Red Dragon. Te miš? Mm, jasno. Imali smo slično test. Mislim, ok, to su neki osrednji proizvodi, ok to. Ali stvarno, ako hoćeš da daješ neke... Da kažemo, ne znam koliko košta te miš uopšte. Ali stvarno, onaj M3... E, majke vam ga, majke vam ga, majke vam ga, majke vam ga. Šta je bilo? Piš 1600. 1600X. Treba upgrade. Ja imam 1600, znaš, on njemu sad treba... 1600X. Majke mu ga... Znači, tiče M3, ono se M3 zove. Gigabit. Da. Znači, Gigabit M3 miš za 30 evra. Ono je savršenstvo. Ja stvarno nisam vidio onako dobar miš za, da kažemo relativno jeftino. Jer jeste relativno jeftino. Znači, Razer, recimo, Dead Adder košta nekih... 40. 40 evra. A vi za 30 evra imate Gigabyte Aorus M3 miš. Znači, ovaj miš je jedna velika, brutalna, jednostavno mi je žao što nisam mogu da kupim. Upgrade. Fortnite ili PUBG? PUBG. Piši samo 4... Odnosno Fortnite, izvini, ne PUBG. Piši 4 GB RAM. 4GB. Fortnite je po meni mnogo bolji i mnogo lepši od zaigranja od PUBG-a. I PUBG je očinu. 4 GB RAM, RP1600 sam ti rekao. 1600X. I kabel ploča. I kabel ploča. Da ima što ima na polu. To za 10 dana staš. Za 7... Vidi, imaš quick screw tool. To je ti nije, to ću kupio. Koliko vam košta? 2000? Ili 4 košta? To ću kupio majke mi. Zato što je tamo polovno da bude. Sve što? Shop. Shop se ne. 2000. Kupujem sve tamo. Za 100 dolara da štediš. Što mi stiže za 7 dana? Ne, već za kupi. Ali ima još. Što? Pa ne imaš pare. I mogu da idem u minus 3000. 1000? Kaže vlada, možeš da ide minus 3000. Dobro. Šta se treba kupiti? 1600X? i3 6600 Inter HD. Pa okej, to za neki normalan rad, Bad Boys Gamingu. 800 maraka, to ti negdje dođe oko 400 evra. Kaj bi lik, šta si ti rekao, 4 GB RAM? Kaže, doniri nešto koji još toliko. Ne mora donirati, jedan stavili smo na obružnju bazu. Treba 4 GB RAM-a? 4 RAM-a. Pa znaš Bad Boys za 400 evra, ali nemaš ništa očekivati više laptop, okej. Okay. Mislim ima SSD, i3-606U, okej. Okay. Intel integrisana grafika, pa okej okay, za neki roko svakodnevni rad, nije za gaming. Ali ne znam da li da prodam ovih 6 1090 Ti i uzem 4 VG 64. 1090 Ti je mnogo jača. E sad, da li da uzmeš, ne znam šta ti kažem. Jednostavno mislim da u Ethereumu bacaju isto, ali mnogo je jača što se tiče
a majnovanja u, kako se zove sad, nije Equihash, Equihash je, onaj drugi algoritam gde je ZCL, Zencash i tako dalje, tako dalje. Ti algoritmi. Znači, ja mislim da tu jede. Da li je normalna temperatura 45 do 50 stepeni na minimalnom fan speed na desktop i surfanju? Nije, brate. 50 je ogromna na surfanju. Ima neki 6 megala ti stiglo. Što je stiglo? 6 megala neki. Streamlabs pusti. Nije, to je stvarno veća malo temperatura, zavisi koji procesor imaš. Ali ja mislim da je to malo više temperatura. Nije, čas. Nego što treba da imaš. Kako ti mislim, imaš pola sata? Jel ti stara moj dan što mi je stavio dedo? A ja malo ništa. Hoće da igraš? Ne. Bolje ti 4 sekunde tada. Ne, ti si tu... Kupo ti gaming laptop. Što čitao? Da li si splati kupo ti gaming laptop? Pa znaš kako, ja stvarno ne volim da je gaming laptop. Mislim, vrte, užasno. Ekran je mali, tastatura je slim. Mislim, imaš ti bolje. Si vidio na i laptop ali... što ima... mehaničku tastaturu? Nisam. Koji? Nuško, ali ogroman je, brate, mislim da ima 5 hila. Ne znam ljudi, pre bih dao pare za dobar monitor, neki solidan desktop sa boljim periferijom, da jednostavno uživaš u gamingu, ne da staviš ovaj da se ovako. Ali možda nema mesta lik. Da se krpiš. To je fora. Pa što kako hoće, da legne i da je igrala. Da igra u kraja tu, brate. Ne znam, meni je opet bolje izdvojiš neki kutak, napraviš sebi i cepiš. Ne bih nikad kupio gaming laptop, to znači sve da ti potpišem, ja lično, ne bih nikad. Ryzen 3200, super je, okej, okay, solidan procesor, sasvim okej. Okay. Misliš imaš temperaturu na R3200 u 50 stepeni u idle? To nešto nije okej. Okay. To stvarno nešto nije okej. Okay. I 7700K, brutalno procesor. Eto, i sam ti gamer, rekao, hoćeš biti gamer, kupi kom, to je to. Znači, iskreno, nikad ne bih laptop kupio za gaming. Jednostavno, kada bih kupio laptop, pa recimo, možda će nama trebati da ono, da GG-mo kompe dok nešto testiramo. Znaš, neki dan. Da, to je... Znači, tipa mi tastaturu, sada bismo prikazali RGB i mora da GG-mo ceo komp na drugi sto. Eto, možda kupimo za te svrhe ili neke svrhe, tipa... Neki samo što ima da ima USB 3.0 i USB-C, brate, za budućnost. I da... Da može prenositi neki, da li prenosimo podatke neke na brzinu. Da. To je to. Znači to bi završilo laptop po 250 i stara. I... Da bude i ole kađen, brate, kako je volim da kažem. Kažem, meni je potreban laptop, desktop mi ne bi služio dosta puta, laptop ne koristim za gaming nego za obradu. Pa brate, znaš sam svoj način života, ako stalno putuješ, laptop je okej. Okay. Ali mi, mislim ja, ne putujem često i toliko putem odem dan, dva negde i mislim ako odeš na odmor neću ponesti komp sigurno. Jer se odmaraš, ne, da ponesiš komp da radiš. Benjo, Njobe, skini HV monitor i reci mi onda temperaturu procesora. Ali grafike 50 stepeni u idle nenormalno veliko. Znači ljudi imaju 55 stepeni, zavisi koja je grafika, ali da kažeš neka RX ili 1060, on ima 55 stepeni u idle, u minovanju skoro. Malo više, ali dobro. Gle, ovo je grafika. Vidio ovo je grafičica. X570 i imam 1600-ku cijep, da ću li ubacim 1600-cu. Ona je jača, 100%. Moj prvi put imam 570-ca. 570, ako imaš 10? 60. Jači. Šta treba upgrade piše? Aha. A ne, da ti ide marka. Znam što je to. Jači 1600, 100%. Znaš kako, što jači proces, što jača grafika, ona više crpi same resurse, odnosno bateriju. Ovo ti je nova grafika skoro. Pričam za laptop. Ja pričam za grafiku. Pozdrav CSGO Gambleru, mislim da si juče bio. To je to. Pa
Ali mogu instaliramo 3D marke i završavamo za danas. Ajde, še jednu turu. Ajde. Mislim da je još 20 minuta, še jednu turu, še jedan dan. A da, še jedan dan. Umra sam da više. Tim kućitim završimo sve što... A baterija oslabi... Ne znam, uvijek imaš punjač tu pri sebi, ako ono, da napuniš negdje. Nemo što ga želite. Inače, nemate neku želju sa GearBest-a do $50 da istestiramo. Mi jednostavno ono što smo tražili nema. Ne možemo da nađemo, brate. Ne znamo šta da tražimo. Više ne znamo šta da tražimo, zapravo. Gledao sam, ono, foldable solar panel. Trećan se. A? Trećan. Pa nemam pojma. Ej, bro, hip. A samo... Da, bio juče prekrič, više da te pamti. Pazi, brate, kako ćemo lagano da bude. Šta? Imamo grafiku, imamo procesor neki... To su buđave, buđave skurte. Buđava, pa da. Što treba, case? A, hip, šta malo, da? Evo pola. I počnem se... To su nevlote. 1600 Taurus. Eto, H440. 10-6 Taurus, Extreme Edition, 6GB. Can you use help? Feudal Phantom. Dva builda radi! Te brutala. Uiii! Piši Feudal Fantasy. To su dobro, su dobro. Gasite, please, tad moram da odem da učim za prijemni probni. Jao! Jao, znači mučite se. Za to se nauči, za to se nauči. Znači mučite se. A dobro, znači šta će da pišeš. Za probni prijemni se nauči. A što da nauči? To mi je sutra, verovatno. Ne, prije. Kad se vrati je problem prijemni, tačno. I ko bro uči, uvaču 9 sati, bre, malo. Ništa, evo još 20 minuta i gasi, ovo lik mora da ide da uče probni, za probni prijemni, tako da mora da gasi. Ne znam kako, pošto nisam učio ništa prošle godine. Imao sam 96 bodova na prijemnom. Zašto ne možemo sub za sub sa mnom? Sve, evo neću te banovi, zato... Nemoj, ajde, da objasni, neću da ga... Jednostavno, nije to... Nije lepo sub za sub. Šta, ako ćeš ti udarit sub, udarit ću, nije problem. Ali ja šta više, imaš od toga? Ja nešto gledam više. Nikad neću ti uđi na kanal ako nije okej. Okay. Ako je okej, okay, naći ću te sigurno. Bilo ko ćete naći. Ako je dobar kanal. Nije, 13. i 14. Pa posle raspusta, da. Kaži kada će se raspusta. Je li 7650X najbolji 7 ikad napravljen? 6950X, ne. 7800, kada? Ne, grešiš. I 7 je napravljen. Grešiš. 6950X, ne znam što ti kažem. Pogledat ću baš, ne znam. Čekaj, da vidimo ono liko za 1000 i nešto skoro, to je buđevo sve. Procesor imamo, piši. Šta da piši? Imamo, piši AM4 mobile. AM4 mobile, dobro. Svaki I... put udarim se u glavu, ono. AM4 mobile. AM4 mobile. 4 GB RAM. 4 GB, a imaš već nešto, ne imaš? Imam dva, piše, 4 GB RAM-a. Dobre. Grafiku imamo 10 PSTi. Možeš i 10 PSTi. Mogu obično 10 PSTi. Obično. Storage piše 250 GB. 250 GB HDD. Napajanje neko 500 W. 550 još. Dobro. Cooler. Cooler. I case. Najeftinije se. Da. Prvo koliko će se izdesiti, koliko zrade, vajte. Samo naruči za to dalje. Čekaj, odalje. Ajde naruči samo za njega. Čekaj, a što? Da vidim, ne naručiš, samo stavi u šop. Ali, koliko će zajedno da vidim? Da. Ajde, šta su rekli? Parte, nemamo para. Imamo para, ne brini. AM4 ploču. AM4 ploča. Znači, ovo... I gore filter. O, mini filter, stavim filter. Ima 3 ploče. Najeftinije. Da. Dobro, ajde dalje. Dalje. Treba ti 4 GB RAM-a. Najeftinije smo nekada. A dobro, roti 50, stavi tu, ne lezi. Nije, ima još ti nima za... 4. Shin. Shit, ne. Koliko? 30. Dobro, ajde. To je Morton, ima Shin, 35. Nije, Shin je 45. 250 GB. 250 GB hard disk. Imaš power supply. Koji sam? Taj. A, ovo je SSD, ja sam. Kako? Proto 6 GB po sekundu. 3 GB. A ovo desno, ali ne piše nigde... Ne piše HDD. HDD 500 W smo rekli. Čekaj, eto, kucaj. Ne pusti sam izbriši. Nemoj, izbriši, izbriši. Da ti pokažem. To ti po ceni neftinije, uzmi to, 450. Ok, 450. Ne, šta je stavio? Pa sam. 500 W je dosta. Eto 550. Eto i 500, ali Cooler Master. Ili 450, gore. Pa 500 W mu dosta. Eto to, 500, Cooler Master. Cooler?
Taj, Morton. Alim 4, jeste. Jeste. Case. Taj, uzmi. Taj je neki, niste isti, isti sa svim zasnesim. No, dobro. Stavi još koju tačku. I ne piše sa glagolima dvojno. Kraljevi svojke. Imaš 260 i 7770 K, 6 GB treba za laptop. Jesu sve uzeli, čekaj da vidimo. Jeli? Slušaj tamo, piši. Da su sve uzeli. Ajem 4 MOBA, 4 RAM-a, 250 HDD, 550 W, cooler case. Da. To je to, koliko? 360. Ne naručuj. 360, posao 1300. A znaš, la forget, ako on putuje non stop, džabe će u desku da mu stoji u čošu. Znači ti pa ako ti od 7 dana, 5 moraš da putuješ, džabe tu. Koja igra, sam imao. Final Fantasy 8, minimalne specifikacije. Final Fantasy pas. Piši tamo. Šta je? Piši tamo. 8 GB. RAM-a? Da. 8 GB RAM. I 7, 6700. I 7? 6700. Pa dobro. Ili jače. Ali imamo nešto, pogledat ćemo posle li ujač, ajde. Ne imamo ujač, njega ništa. Ima možda 1600 Ryzen, ne znam ujač. Ajde pogledaj po PC part. 120 GB HDD. R9 280. Piši 250 GB hard disk. 120. Dobro, ajde, stoji. I R9 280. Jeste, to je jače RX 570. Ajde pogledaj. Pogledaj u PC part. R9 280, 3 GB. Čekaj polako. R9 280, tako pisalo. R9 280G. R9 280, 3 GB. Dobro, što imamo mi? 1500 Ti je dole. 1500 je slabije, 1500 Ti je isto. A mi imamo MSI. Imamo RX 570. Imamo RX 570, on je gore. On je gore. On je gore, super. Ja bih ubacio, znači, ovo brišem. Da, to imamo. Pogledaj procesore. Procesore. Evo ga, i 76700. Imamo Ryzen 7600. Znači, ovdje idemo R7 1600, R5 1600. Da, precrtaj to. I imamo ovdje RX 570. Da. 570. Ovo ostalo kupujem. I kucaj mobo. Ajem 4 mobo. Da. I cooler case, sve ono ću samo put dva stavim. Case. Da. Samo put dva stavim. Da. U shop. Znači ovako. Ajde očisti malo taj GPU, imaš 45 stepeni, očisti ga malo. Kućiš te puta dva. Cooler puta dva. Cooler puta dva, jeste. Napajanje puta dva. Jeste. Hard disk puta dva. Puta 2. Shin, to možeš staviš 2. Još 2. Dodaj 2. I tu ploču. I ploča puta 2. I ostalo sve imamo. To je to. To je to. Koliko ti košta? 735, a mi ćemo dobijemo ovih 2,5. Zašto ti kanal zoveš Štreberi? Zato što je Štreberi lovci na znanje, mi radimo tek sadržaj. Evo, nije mi još ovdje da klirujem. Svakog dana... Vidio. Učimo nešto, učimo sa vama, učite vi sa nama i onda kao Štreberi, svi smo mi Štreberi. Jednostavno šta je Štreberi? Noga no boss. Šta je to? Šta je bil? Tri bilda, vrate. Koliko si, čekaj ovako, koliko treba? Koliko si prošli put 4200? Mora 980 Ti svakako. Kako si prošli put ispunio job, onaj? 4200 ti traži. 980 Ti, RX 500, R5600, će stavimo... Čekaj, RX imamo RX 570, ono je jak. Nije jač od 900, nije jač od 1600, 1600 ne možda izgledati. Nemamo pare sad. Ne brini ti ništa, možemo u 1000 idemo u minus. Pa treba nam... Procesor imamo, gledaj. Koji procesor? Procesor imamo, R5600 imamo. Imaš jedan? Imamo dva. Gde? Šta si stavio kad ono bilo 4200? Imamo dva R5600. Dobro, šta si stavio kad ono... Piši tamo. R5600. To imamo. Da. Piši 8 GB. Imamo. Ne imamo 8 GB. Ne imamo 120 GB hard disk. 120 HDD. 980 Ti mora. Mora? Da. Šta si stavio? 10.6 bio prošlo. Aha, nije htjelo. Nije htjelo. 970 Ti. A šta si menio? Nisi procesor si menio? Ja sam. Ne, promenio sam procesor, nije htjelo ni tad. Morao sam staviti 970 Ti. Koliko bio skor? Podigao si za 20. Dobro, 970 Ti. I ostalo ću samo da puta 2 stavim. Pa već si kupio ono. 8, pa da, ono puta 2. Nisam kupio, nisam ručio. Kako ne iskreniš minus 60? Ja sam naručio sam. Ne znam, naručio opet. Ko zna kad si naručio to stigne? Za 5 dana? Nije, naručio sam sutra. Ajde naruči. Ovo imamo 8 GB, ajde otvori. Otvori procesor. Nemamo, imamo 2 GB. Procesor imamo. Grafiku nemamo. Grafika? 10-10. A mora ti jaj? Mora. A što tu najskuplje? Da uzmem ovo šta. A nema ništa iz novije generacije. Izbriši to.
Nema 1080. Ajde dole spusti. Nema 1080. 1080? Ma nema čim ne 1080. No, dobro, ajde. Ovo oduzem, Golden. R7 206X, pa jeste toplije, ali kao što AMD Gaming kaže, oko 3, ne bi mnogo 45 stepeni, stvarno. Motherboard, isto ono ću uzem. A znam koliko ima 6950, ali ne znam da li je najjači. Nisam siguran. O, sine, kritično. 8 GB. Case. Štebre čovjek koji mrzu školu zato što ima bolje ocene od svih. Pa to je u školi, a kod nas je drugačije. Case 80. Cooling. Ajde scrolli gori pogledaj poruku. Rekao sam ti za grafiku. Ajde malo čisti od prašine i tako to, vidjeli ti rade. Ajde, provjeri da smo kupili sve. Ventilatori. Gle, procesor imamo. Grafika, 980i. Čekaj, ako 980i, ok. Procesor imamo. Mobo. Dobro, AM4. Da. Ok. 8 GB RAM-a. 8 GB RAM-a, 120 HDD, kućište, case i cooling. I napajanje treba. Napajanje mora uzmem neka jače. Može 550 W. Uzmi 600. Što bi uzao ovo da mogu. Koliko? Da mogu. Da mogu bi ostao, moram da uzem ovo. Ajde, dosta što ste predstavljate. Ih, ću da, mislim da ne mogu da idem više u minus 1000, neću, stani. Uzet ću 600 vati. Ovo ću uzem. I taču ću da imam, neću, ja pa sam. Ali nemam ventilator u kući što, pa ne bi trebao da bude faktor toliki baš, ono par stepeni sam. Ali pogledaj, kakvi su ti, kako ti stavljaju ventilator na grafici? 550 vati će to da tera. Naručujem ovo, 938. Okay. Ti što će se nagledamo para posle ovog joba, sve ne. Koliko je oduzao? 4.5k. 4.5k. Mnogo. Idemo. Jeste vi popravili računare u stvarno ste samo pitam? Ne, mi ih kvarimo. Pa i sad ovo. Šalim se, popravili se. Pozivio. Šta? Ja, ovo je bilo cool da to imaš sad ovo. Što bi bilo ovo? Ne znam što da ti kažem, proveri malo ventilator, stvarno na grafici. Vidi da li rade lepo, kako rade lepo. Povećaj malo brzinu preko nekog, recimo, MSI-ovo, kako zove na MSI-ovo? Afterburnera. Povećaj malo manual, stavi na manual da se kreću tipa na 70%. Pa vidi da li će da se spušta temperatura i koliko. Oli. Pa što kaže, I'm still a feudal fantast, to je X-Master. Pozdrav Pero, pozdrav care, kralju, legendo, majstore, šta god da sve si ti. I? Pera, pozdrav, mogu da igram sve nove igrice? 1080i, Zotac, EMP, Extreme od 6 GB, naravno da bih mogao sve igrice da igram, što je brutalno od grafike. Gledaj me da budemo te isti. A da promenim pastu, našta pastu, Nidžo, ne vidim ti. Ako pričamo o grafici, pa ako znaš da menjaš, ako znaš da skineš ventove i sve to, i oni heatsink, okej, može. Nemoj samo da iščupaš malo interne memorijske čipove, tako našto, kad budeš skidao. A na koliko se spusti kad staviš speed fan na 70? Jer ako se spusti, okej, onda nije do ventilatora. Onda pogledaj da ti nešto ne guši grafiku. Ili da ti ne vuče nešto u pozadini, da kažeš wide, ona ti vuče nešto u pozadini. Pogledaj, to može se desi. i5-8600K ili i7-6700. Ja bih preišao na i5-8600K za gaming. Iskreno, ja bih išao pre na i5-8600K. A menio si već, pa to, super. Možda imaš neki coin miner, ali coin miner mu ucepa procesor, ne grafiku. Znači ti mineri što rade u pozadini, koji može da se nakače, obično ucepaju procesor, nisam vidio za grafiku. Ma da možu, moguće da nisam uopšte vidio da... Vidio se ucepio procesor, to lagano.
30, opet je to bre, čoveče, 39 je mnogo. Znači nešto nije u redu sa grafikom. Pogledaj pastu onda ko možda zameniš. Da kupim dip. Mislim, a temperatura 39 je okej. Okay. Ali uzmi recimo opteretije sa nekim... Sa formarkom. Sa formarkom i onda vidi koliko. Znači ja garantujem da će ona da izađe na 65-70 stepeni. Ako opteretiš sa formarkom. Aj probaj pa mi javi ako te, ono, ako te ne mrzi. Ne znam što bi ga mrzilo kad to njegov računar i treba da ga sredi, vrati. Jeste skuplja za i5, 8600K, ali jednostavno, što kažem iz benchmarka, pogledam budućnost. Pre bih uzeo i5, 8600K, sigurno. U odnosu na? Na i7, 6700. Prvo što bih uzeo zbog K te oznake. Jednostavno, nekad volim se zadati s overclockom. A drugo, novija generacija. i5 je sasvim dovoljno za gaming. Ići se to sigurno, evo, kaže ti gamer je probao, na 75 ide. Ali glanca non stop, kranje, znači gamer, mnogo ga voli. Što to, zašto? Ali kako država računali, kao da, ne znam, ima 10-10 Ti u kompu i i9, ne znam koji. Ko? Ovo je i gamer. Što i9, možda ima Threadripper čak. Pa dobro, i9, koliko se gre priča, smo tako pokao. Evo, država baš računali, vidim da voli. Mi se zove sa AMD Gamer, ti pričaš i9, brate. Majke, stvarno. Kako si grozo. Tamo ima neki Intel procesor, a on se zove kao nešto AMD. Znači kad si igrao sa Razorom neku igru. Sa Razorom? Dobro igru, znaš, mu nije davala žena da igra s nama. Ja, Gaj, on i Boski i tu drugari. Deca, svi zove. Pa on dođe u računar na servis, on cepo. Ej, čeki čas, mi u sred fajta, on čeki čas, došli mušterija. Jer 4 GB RAM za laptop dovoljno, nije, malo mi je to. Gledaj brate kako je lepo. Bar 8. Gledaj kako je lepo. Po prvi put imamo računar koji ljudski liči nešto. Pogledaj što su super računar. Da, super. Da li će ti baci, instali flash? Neće. Iz opcija ću nešto. E, bit ćemo tu sigurno, imamo stream sutra. Imaš Fames, imaš Instagram, zapratite nas ko nije. Tamo objavljujemo, znači neko obaveštenje, ono, vezano za kanal. Vezano za tech, tako da pratite nas tamo. I na Instagram i na Facebooku. I na Facebooku, imate... donirite neki dinar, šta vam fali, ajde. Dole vam piše sve lepo. Kaže Windows Master, e pa udari zvonce, možda nisi stavio zvonce kod našeg kanala. Ali evo došao sam, pa dobro, možda malo kasniš, kasniš mnogo. Ili možda se streama sa grafičkom 750Ti i procesorom i5 2400 Fortnite? X-Master, sam imam šta je X-Master. Vrata, jedan što ti kažem. X-Master je ona igra, sam imam... Desi mi pričao što sam ti pričao. Hvala kao to da joinim, ajde pusti malo ovdje ko se, ko je došao. Pa pričao si, koji pričao si? Dobro. Aha. Major je postao naš treber. Thank you Major for a new subscribe. A jesi, zvonce je tu. I Marko 274 je postao ovaj štreber. Evo kaže TMD, znači teško će taj i5 izgura. To sam ti ja odmah rekao, teško će izgura taj i5. Možda, ne znam, pogledaj na YouTube. Ne znam šta ti kažem. Ja preporučujem, jer stvarno za stream ti treba dobar procesor. Tako da neki minimum, neko da kažemo normalnog igranja R5600 sa streamom. Igranja sa streamom. Znači R5006 ili neka i7-ica neke nove generacije. Ali R5006 je najjeftinije. A 750Ti izgurat će to, nije to nešto zahtevna igra. Imate neke došle iz PC igronice, imaš neke došle iz PC igronice? Iz PC igronice, čekaj da razmislim. Imam ja jedan dobar doživlje. Razmišljat ću, ajde ti priči. Imam jedan dobar doživlje. A ta igronica je bila onda gde vrtić pa preko puta. Znam, kako zoveš. Aha. Si bio tu nekad? Nisam, ali znam da je bilo. I to je bilo ovako, dole Čiče igra šah stalno i on je non stop solota. I nekad nas ono spusti da igramo ihihi. Koji se još imao, mislim, pušno da igramo. I tad su imali monitori sa katodnom cevi. Dobro. Znaš, a mora se pomoći gore na sprat, u stepnicu, ako ni polokružne, nisu full kružne, nego polokružne. Znam. I sad bio jedan komad u stepnica. I drugar je toliko zalupio monitor da otišao iz stepnica.
Nije sezaj. Lupio malo i trudiš li stepnice. Nije sezaj. A šta je još Čiče rekao na to, brate? Šta Čiče ti onda se zadavi gore? A malo da se nam kontroljavim igri ovoga ključ, uključuje ono u rade, znaš. A imaš jednu, znaš kad su Čiči, znaš Lajko gde je bio? Ko? Še Lajko. Pa. Iza tebe tamo. Dobro, znam. Ne. Mi smo Čiči, ne znam da li živiš, taj Čiča. Sakrili smo u memorijsku kartu za Sony 1 iza TV-a. Ja, to si mi kada si uvorio, znam! Sini, bio biciklon, stanite, stani, stani! Da ne se vajte razad, ukrali ste karticu! Znam, vratite Čiču, šlog da... Ste, idete svi samo nazad da nađete karticu, da vratite karticu, ukrali ste karticu. To je bila pobjeda. Ne znam da li sad gleda jedan lik, mislim nisam ja učestvovao u tom. Ali lik jeste, brate, ja sam to vidio. Lik je u galaksiji. Uzeo je igrali su PES, na Sony o trojici. I izgubio je lik. Izgazio je Sony trojko. A more regularno da ga plati. A sad ti pričao sam, ne znam, taj granic je post, level. Nije level nego kako se zove. Level. Nije level, ne. Onda je kod Živadinove, pa ona ulica pravo bili granica. Gde je onda, gde je bilo, gde je sad onaj bicikle popravljao? Pa tu, ali prije ovam malo. Znam. Sjetiš ti granice? Znam da je bilo. Ne znam kako se zvala. Bilo je bio onaj Walter i... Nije Walter, Walter nikad nisam više. Kažem, bio je Walter. Tamo sam ušao dva puta u životu. Ni tamo sam jednom ušao, da vidim kako je ništa. Bila je tu igronica i osvojio sam nagradu u kanteru za hekler. Imao sam najviše kilo sa heklerom. I? Podobio sam neke ogromne sate bezpred. I vratno si ih iskoristio do kraja. Ha? Pa nemam pojma, nisam joj to posle nišao posle. Ovi moji, Bob mi nikad nije dao da idemo u igronicu. Imaš kuću na žuvali, ideš u igronicu, imaš stvarno kući. Ko drugara, sine ima kući Epic 8300 i GTX 1060, razumeš? Lik ide u level na one buđe računare gde se mrdi dole digri igrice. To je veća glupost, ali tada nismo imali neta, znaš? Dobro, to je druga stvar, brate. Ja ti kažem za njega. Imaš jedan dobar doživljaj, ali nije iz igronice, ovako od kuće. Ali vezano za igronicu. Išli smo kuće Lajko, ali ovaj nije kuće Lajko, Mirče sam bio ovdje. Znam. Znaš da bio to Mirče? Znam da je bilo ovdje. Imao se jedan doživljaj da smo mi naručili da nam ona reže Warcrafta sa svim mapama. Ali nije nam rezao patch. I za neke mape nije morao patch da se skida. I ja sam nadijel... Pođivo. I ja sam nadijel up netu. 50 megabita skida 8 sati, Bogu htio da me zadavi što sam potrošio 8 sati dijela. Na dijela pa si skidao koliko? 8 sati 50 megabita. Nije iz igronica, ali vezina iz igronica. Pa mora da idemo. Nema, super. Dva računa sam završio. Ma Tomiću, da, procesor, mora jak procesor za streaming, stvarno mora. Ili će da ti se, misli, tebi će raditi lepo, ali vidu situacije, tebi radi lepo njima seca. Znači, treba će dobar procesor za... za streamovanje. 1060 neka smo odključili. R3200, možeš bilo koju grafiku. Ide među sklopu, možeš RX560, 1050, 1050 Ti. Sve su tu dobre grafike za taj ono, procesor, da budu neko ono, budžet varijanti. Evo je gamer ti ga, 1050 Ti. Da je gamer u moderatora, dobar je. 750 Ti da budeš miran sa njim, R5600 uvijek ću da preporučim. Kako ne imam admin moderator? Kome? Gameru, da ćemo dobiti. Ne znam. Evo ga. To je to. Gameru, aj piši nešto sad. Kako je FX 6300 za streamanje? Pa, pogledaj streamove kad streamamo America Truck Simulator. Hoće da vidiš. O, solidan. Solidan. Znači, ovo kažem dobar, nego solidan. Znači, jako ovo gameru da nešto piše. Jes, evo piše. Čovjek je 1200 kosa. S 4 GB, tako? Da bacim 2 GB, rešu. Što? Ne treba ovo više. Šta mi znači voda? Pa ništa ne znači voda, ja to možda baniš, da kikuješ, da... I tako to.
Eto ima neku kao značkicu. Može pozdrav za Gegi Kinga. Kupio sam 100 evra pre 12 godina, sad ne vredi ni 70. Pa to tako ide. Jedan, da li ste čuli za Venom V2? Šta je Venom V2? Triki otrov, zato. Ne znam. Šta je Venom V2? Reci Windows. Baš me zanima. Jes, AMD je dosta bolje za streamer. Imam jednostavno bolji odnos performansi i cene. Jednostavno R5600 je jedna brutala za stream. I po meni neki minimum za neko normalno streamovanje. Nije tačno. Što? 1500X je, na primjer, isto dobro. Znate li, sliče su cene, ali bolje. Kaže mi je isto dobro. Ali bolje je 1600 mnogo, nas ne lažemo. O, dobro, jasno. Znači R7700 bilo bi nekako brutalno. Za streamer. Pa, na primjer, brate, 1500X bi mogo da se meri sa... Sa nekim, da kažeš... i7-4790. Pa tu su. Iskreno, tu su. A odlično za streamer. 4790? Da. Ajde pogledat ću posle kada ode kući. Nisam pogledao ni ono što mi priča za YouTube. Nikako da stigne nešto pogleda. To je neka prva prilaska šala, 100%. Šta? Šta? Neki Venom V2. Nešto za prvi prilag, garantu. Jakove, reci mi ovako, koliko rama imaš, koji procesor, koju grafiku, pa ćemo dalje. Zašto? Pa kaže da mu baguje nešto. Čur. Može, pozdrav Major i hvala ti za sub, bio si malo pre tu. Pozdravio sam te. Možeš vidjeti moj kanal Tudis, evo odmah ću da vidim, ajte. Evo, pogledat ću, nisi tražio za sub, već se tražio ti pogleda. Hoću, evo odmah. To zaslužujete svi, brate. Kad tako fino pitate, što da ne. Onaj lik sa onim USB-om, brate, ono operacija računara, ja sam ovo plakao taj klip. A kaže mi kako se trudi. Imaš 5 klipe, kažeš trudim se, a prve si izbacio pre 2 meseca. Onda jedan, posle mesec dana i za 2 dana 3. Kažeš trudim se. To nije trud. I malo tabove taj sredi i tu. Facecam. Facecam možda smanjiš, stavi recimo 1-1, možda smanjimo. Nego udalje malo od sebe. I malo promenja, možda zove PUBG Video 3, malo ga sredim. Najmo naslov neki. Clickbait naslov. Otkinuli smo ih, bio sam prvi, ako nisam, ili tako nešto. Možeš mi pogledati, ajde još tebi ću, ne mogu dalje više, ajde još tebi ću, majore, evo ti. Zvrli smo. Igram PUBG sa drugom. Sve je to lepo, ali radi malo na... Nigde thumbnailova. Na thumbnailova, ti praktično izbaciš klip i ono bude raw file. Daj Boži dalje, šaj da ne ulazi. I slavo da slavi neko veliko slavo u naslov neki, to ništa neće ti smeti. Jeste, malo clickbait neki naslov i tako to. YouTube je pun tih tako... I malo pazi kad pišeš da bude to... Igram M, OCS 1.6 sa drugom. Pazi malo, znači... Znaš što najviše nije rekao na Srba? Pogledao se, jako je, samo mi reci hard disk, RAM, CPU, procesor i grafiku, koju imaš, pa ću dalje. Znaš što me najviše nervira kod nas Srba? Ono, opšte nepoznavanje gramatike. Kažem, ne znam napraviti thumbnail, odnosno thumbnail. Thumbnail. Imaš naše klipove i snimit ću. Evo, sad ću, posto slikam jedan proizvod i da snimim klip koliko toliko sutra, prekosno, kako napraviti kvalitetan thumbnail. I taj thumbnail ću da koristim na jednom, kako se zove? Na recenziji, to je ovo slikao. Što neko slikao da smo rejagonu da Jeste, ali mora tekst da se napiše neki, ne znači tekst. Slikat ću krake. Dobro. Znači, slikat ću krake na posle i... Znate šta je dobro za... Ma ne moraš sad. Možeš, kako hoćeš. Izbaci klip. Slikat ćemo. Rekao se. Ma da imaš neku sliku možda bi. Nema veze, šta mi je teško? Nije ti ništa teško. Gledajte ovako. Znači da kanal bude dobar, mora da imate prvo... Znači, prvo što ljudi kada srču nešto, mora da imate dobar logo i... Znači, ne mora da imaš logo. Prvo da srče, on ima kanala tvoje. To je druga stvar. Prva najbitnija stvar da kako ljudi da dođu. Jednostavno da koristiš dobre thumbnailove i dobre naslove. Ništa neću akceptujem, sve ćemo da završimo sledeći put. Nema ništa. Bar smo pričali, znači dobre thumbnailove i dobre naslove morate. Znaš, ono kad neko upali i pogleda prvih 10, ono da bukvalno samo vidi vaš klip. Znači,
To znači da treba da idete dobar thumbnail, ali da stavite recimo thumbnail ono iz igre gde ste uhvatili neki screenshot. Ne, posebno ono sam mislila thumbnail, stvarno treba thumbnail. Ajde kupimo neki ovaj, Quick Screw smo naručili, tako? Ali imamo pare. A? Quick Screw si naručio, šta je to? Ajde uzmo Quick Cable. Imamo pare, pare nisu problem. Ajde uzmi, Quick. Sablo to. RTX 2070 X 2GB DDR5, okej, to grafik. FX 630 za Samsung 850, evo 120 hard disk. Ne znam koji je dejan, terabit i RAM ima 4 stiku po 2 GB. Brate, to bi trebalo ti radi sasvim okej. X-Crew tu stiže sledeće nedelje. Može da bude problem do 6. ručno. To danas stiglo, nisam ručio. Može da bude problem do samog sistema onda. Znači, može da bude do sistema. Rekao si su temperaturu okej, može da bude do sistema ili od drivera. Ali ja bih odradio sistema ako ti je baš star. No, pustim komentar, ovom liku izmed. Napisao baš kulturno. Kad napišu kulturno, može, brate, to nije problem. Pusti, kulturno napisao. Mogu, evo, pusti ću u komentar i pogledat ću odmah. Da li je moj logo dobar? Čiji? VM. Ja ne vidim VM. Sad ću imam. Anak, ne. Neko bi previše... Previše je prost. Da. Ali nije prost, pozitivno prost, nego negativno prost. Dobro, on bar ima thumbnail ovaj. Pa dobro. Šta me PUBG je loš optimizir sa dosta jačim PC-om se ne snalazi. Ma da, PUBG je očajan optimizacij. PUBG je katastrofa. To je, ne znam, mrzim tu igru. Facecam off. Tako, tu smo. Tako je, tu smo. Evo mi specifikacije. Ajde ovdje, možemo da čitati. 1050, ajde. Lakše mi je ovo, da vidim tamo nešto. Ajde ovako. Gledaj ovo. Gledajte tu, ajde. To je što kaže, vidio sam neki komentar, ajde od zgore. Petar, znači ti priste rečeva, okej, okay, ajde, nema ves, ne znam, to je sve rečeva. Znači, ako ne znaš da praviš thumbnailove, mora da naučiš da praviš thumbnaile, da koristiš Photoshop i bilo kakav edit. Mislim, malo možeš bolje. Možeš i u Gimpu da praviš. Evo, ja mi AMD Gamer ti rekao da probaš sistem i nove drivere pa da vidiš. Nisu mu džabe dali moderatora. AMD A8 7600. Pa, onako, šta znam. RX 4600 sasvim okej. Okay. Da. Evo specifikacije kompa, 1050 Ti, gdje, koji komentar će ti ideš? Šta misliš, žata 1080 Ti, 11 GB, Extreme Core i G4 Personola. G4 Personola nikako na tu grafiku, znači minimum Ryzen 5, 1600. Ja će, brate, i to će da bo... To bi, onako, bilo bi taman. Mislim, nije, ne bilo taman. Bilo bi, sa R7-1700 bilo bi savršeno. Trebalo bi. Nemaš, što da bude ga botlo neko je R7-1700? 1080 Ti je mnogo jaka grafika. Nema šanse. Mislim, na što kažeš botlo neko je? Ne. Jednostavno, to ti recimo kad bi ti pustio... Nema teorije. A na šta je botlo? Ne postoji... Ajde mi kaži definiciju botlo. Ne, pazi ovako. Kaži mi definiciju botlo, samo mi kaži. Ovako, grafika se drži na 30%, procesor je na 100. Što znači da ne može grafika... Dobro, upravo lepo si rekao. Ali možda mi kaži recimo... Ili ubrnuto, botlo lek. Ali ne da bude procesor na 100% i grafika na 100% i to je ono botlo lek. A pazi, ali imaš igre koje se ne optimizuju lepo i onda to za bodu i grafiku i procesor. Ne. Kao PUBG recimo. Ja mislim da on može zvuči iz 1070 Ti maksimum da ne da ništa. Ne, naprimjer 1070 Ti će retko koji igre se bude na 100% loada. Nema šanse. Nema šanse da bude. Kaže, sad sam video neki komentar. Ali pazi, ti u globalu ćeš uvijek da imaš bottleneck. Pa uvijek. Znači, na šta je po meni bottleneck? Uvijek će da bude neka komponenta koja ćeš ti da proćeš da... Na šta je po meni bottleneck? Recimo, ti upališ na high sve i tebi procesor može zvučiti na grafiku. To je, tu je bottleneck. A nije bottleneck, ti upališ sve na high maksimum i oni zvuču ti maksimalno što može, ti kažeš, ali ima tu još mesta. Znaš, ima mesta zašta. Nije baš to... Bottleneck malo pogrešno pričaju. Sa strane. Da li je normalno da mi se koristi 50% RAM-a kad koristim Google Chrome, imam 8 GB? Jest, to je malo 50%, ti kažem. To je u srednjoj upisti, zavisi šta voliš, a gore je neko pitao administrator računarskih mreža električnih računara. Administrator računarskih mreža uopšte nije loš smer. Mislim, vjerojatno je cool. To su dva različita smera. Administrator računarskih mreža... Interesantno, da je bilo to kome u školu bi to upisao. Interesantno. Verujem da bi to upisao, pre nego električnih računara.
to je interesantnije, 100%. Kaže, tolike pare za GPU procesor 50 tera, pa da. Kaže, GTX 1050 Ti, grafička, 1 terabajt hard disk, 8 GB RAM, 128 SSD, Intel 4460 procesor. Okej, to. Pa 4460 možda nisi možda uzmeš, ali bože. Okej, to i dalje ta riga. Pa dobro, da. Dalje, naravno, da me, dobro, to si pitao. Da znate neki dobar faks za IT u Srbiji, gledao sam ovaj ITS, ali je skup 2400 evra i godina. Imaš srednju školu, ICT, tu tamo radi moja tetka, nije da reklamira zbog toga. Moj faks. Pita za faks. Dobre, nije, pa ITS nije faks. Ali nije ni bitno. Faks IT onda, nije faks. Onda upiše elektronički, nije faks, prosi. ETF upišeš i ovo, smer računarsko, nije računarsko upravljanje, računarska ko... računa, nešto računanje, ima tri smere, ja mislim, baš je te, ima elektrotehniku, to ću ti kaže, zavisi šta voliš, softversko inženjerstvo, to je onako baš, to je hardcore, tu upada 30, vidi ovako, ti ćeš na faks da ideš 5 godina, možeš, ajde, softversko inženjerstvo imaš i imaš to za računare, samo ne znam, kako se zove, kako, računa, nešto računari. Nije bitno. U nas. ETF je jak fak, stvarno jak i dosta cenjen. Jeste, i cenjen u svetu. Znači možda i najcenjeniji kod nas. U stvari nije, ceni se dosta neki poljoprivredni iz... ali ima u Zemunu, tako nešto, nije bitno. On se dosta ceni baš, neki da. Poljoprivredni u BG-u. Ali elektrotehnički faks u BG-u je, ono... težak je, ali dosta cenjen. Ali ako ti misliš da ideš 5 godina faks, znaš ono maksimum od sebe da završiš i posle toga da kažeš, ćao, ja sam završio s učenjem, nema toga ništa. Znači, bilo koji faks da završiš, neki da kažem iole solidan, znači tebe će i bez faksa da prime bilo gde. Ako da, znaš znanje. Ako znaš znanje. Nije ali... bilo gde, ne možeš bilo gde, ima neka mesta gde jednostavno ne možeš bez faksa. Treba diploma. Ali sad ćeš recimo da odeš, kako klinac 7 godina radi u Google-u? Znaš. Prate, ima ogroman IQ, ima ali, ogromno znanje. IQ, IQ, IQ 500. Da, IQ 500. GTX 770, evo ga i Vlasta, gde si Vlasta? Ok, grafika, i 5460, dobro. Moderatora imamo 7-8, znači imamo Vlastu, Mareta, AMD gamera, dosta, Alex, dosta. Ima ih desetak, znači, ali nisu nikad svi tu. Koja ti nam ima, mislim, moderator? Ja mislim ko je moderator. Vidi, Petre, PUBG je mnogo loš optimizam, znači ne znam, ja da sam skorije video neko toliko loš, znači... Katastrofa, prate, katastrofa. Ne. To je optimizacija. Zabranio bi, zabranio bi da... Ja bi zabranio igru uopšte. Zabranio bi da postoji, brate, bukvalno. Fortnite je dok bolje. Fortnite neki igraju, jako je Fortnite isto glupo. Ko, ne, nećemo da igramo više danas, danas smo završili. Nećemo, Džaj, ali ti se sabi udari zvonce ukoliko nisi, pa će sutra da... Imate i donacije. Jeste, dajte neki... Prodali smo se... Šalimo se, stavili smo čisto onako. Pa eto, da se ne prodamo, vi donirajte. Ukoliko neko ima pare... Nećemo se prodamo nikad. I ja sam Mare, ali me zovu Maresko. Ne, ne, Mare, mi smo Mareta sa kanala Maremas. Ti si AMD Gamer. I sad ćeš zovu AMD Gamer. Mogu ja da budem od... Ajde, budiš malo tu neki. A tek si danas ili juče došao, pre neki dan je došao. Nije to, davno imam to, ali... Budi malo češće. Češće, češće. I jednostavno sam AMD Gamer ostalo priča. AMD Gamer je non stop tu, Vlastu, ja. Znam, 10 godina. Tako da, ako nešto uradi, može da ga zovu, učinu. Može, pozdrav. Pozdrav, pa pozdrav, rekli smo Džajo. Da ste normalni. Sutra će doniram, eto, poneću, procetite ponesti karticu. Da izdoniram. Opa, dobili smo 10 subscribera za stream. 10, dosta. Evo ti će izlazi. Klikni mi koliko nas gleda. Samo pozivaj da sam čuje. Odmah, sada odmah. 44 lajka ima, 17 gleda, dobro, super. 45 lajka. Okej, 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 gde su četiri? Dole. Jež govno, jež da je govno optimizacije i da ne mogu da igram. Ali meni igra doktorska. Kako, brate, doktorska? Šta je doktorsko, tu katastrofa je, brate, bolje igrati onaj Rosu, igrate svi, ako mi je to glupo, ali nema veze. Jedno te isto... Ja, evo, Jaj se sapao, sad se čuje. Welcome to the jungle! Neći. Prvo igrač pesa, Maremas, bilo je fora 1v1. Moderator i PSA 11, pa ne bila fora, bila je fora da izbacimo Mareta. Da, ne može Mareta igra. I tebe da ne računamo tu, pošto ti nisi noš. Neki leo, je li imao? Džaje, budi tu sutra, negdje oko 6:30 ćemo opet da cepimo. Zavisi od obraza. Da li možete da uđete na moj kanal i da prokomentarišete stream, znači da, mi da, vaše profesionalno mišljenje. To je onaj što je pisao, nismo ušli. Izvini, izvini, druže. Ali dobar si lik, evo vidimo odmah da je dobar lik.
jednog, ali to? Da. Go to channel, zavali te blokiram, bre. Ne morate da pišete komentare po dva puta, vidimo sve, znači otvore se preko celog ekrana idu, ti imaš 1000 subova. I ovaj, lepi su ti tumbovi, sviđa mi se. Okej su tumbovi, sviđa vidim da se, znaš. Vidi da se trudi, svaki dan ima klip, koliko vidim. 21 no. sat, da. Ima po 3 nedeljna. Okej, dobro. Ne. Reakcija, dobro. Pa vidi se neki kanal tipa Baka Praseta. I mešavina Baka Praseta i... Ajde da mu otvorimo, ne znam, vidimo kako je dizajnirao čisto stream. Okej. Okay. O, lepo izgleda. Sve si okej. Mada ovo donacije moraš uvijek kako voli. Ja se tebi doniraju, nam ne doniraju. Dobre, ti si dobio par. Gasi ga. Daj publiku, daj par ovo, daj par ovo vrema. Blok. Ne, ništa. Okej, vidim da streamaš 3 sata, što sad sam okej, lepo dizajnirao. Samo malo. Okej, okay. Imaš neke overlayove za LOL, sigurno pa nađi, skini ima, malo. Ima, skini, ubaci, bit će ti znači, puno lepše. Lepše. Bit će lepše, ove malo komentare ovde. Mislim da ti ne idu ovde uz ovo ovde. U chat, malo mi je tu. Jer ako ja čitam sad, ja sam počeo da odra čita. Ili ga stavim malo ovo desno gore. A inače ubacili su ovo, znaš tako da su komentari nepotrebni. Ali lepše izgleda krim komentara. A, da, pošteno su nepotrebni. Dobro, ajde se vratimo kod nas, to što se... Imaš 17 gledalaca, koliko vidim, stalno. I ovo su malo to stavi... Nije loše, to možda skloniš. Ali okej. Okay. Okej. Okay. Ili stavi gore, imaš preko... Au, Fider 04! Imaš preko... Fider! Šalim se. Ništa igraš ovo buđe igrac od Lola. Igri Dotu, bre, Dotu. Koliko će stream traje, još nekih 5-6 minuta? Gasi ga, evo kući, dosta sam radio. Čepo, imaš posao, za neki dan treba ti nov sistem, bravo, vlasto. Bravo, vlasto. Spremi samo neki sok i dolazi. Mislim da sam loš, haj. Hihi, sadim se. Volio bi da izazovem račkete, ma nisam ja neki profesionalni igrač. Pa nisam, što ja sam ovaj materski. Koji prodaju zveri za 300 evra, da li ima neke mučke tu? Ima. Ne mora, ako su polovne, ne. Čekaj, imam gore, imam komentara. Aha, Rock to 10k, pa lagano idemo bre za 10k. On GeForce 750 Ti. Kući mi je, trenutno stoji na peći. Okej. Okay. Sasvim okej okay, grafika za 50 kana polovna. Piši do 500 evra, čekaš mesec dana, prijatelju, bit će mnogo bolja situacija. Zastrele su PUBG na kompu, a sad je na telefonu kineski PUBG bub. PUBG je jednostavno... Na telefonu? Znaš koji bug ima na telefonu? Kod Hilića smo probali. Stavi na low, to buguje, ne daj Bože. Stavi na ultra, znaš kako tera, sin ima preko 60 FPS. Sim. Ne, ne, to... Da li da kupe Nvidia GeForce GTX 750, samo polovno. Polovno. Znači Tomeću, care, kralju... Nema čemu. Ne znam, samo cepi, samo strudi dalje. Dobar slik, radi ono što voliš. Nije bitno šta radiš. Može da hejtu i baku prasta, svako ima svoje mišljenje. Mi imamo naše mišljenje koje ne iskazujemo. Znači zadržavamo to za sebe, jednostavno neće da pravimo. Nikad. Ali cenimo sva čina. Sve cenimo, svako ko strudi mi ga cenimo, pošteno to što... Ko strudi treba da uspe. Znači... Ne znam što vam kažem. Možda ja ne volim to ono što radi, ali... Mnogo je 450k i dođe do te cifre. Kaže, sjebao sam nešto kad sam jebavao administratora, pa što si dirao to sam? Inače GTA da mi upali i kad se izbrizo piše... Katastrofik! Error! To prvi put. To prvi put. To možda bude do same igre. Možda je fatal error vlasto, da nisi... Vidi da nije do same igre. Možda nisi obrisao sve fajlove lepo, ali... Da ti kažem da sam saznao za kraj. Ajde kaži, baš me zanima da ti ne verujem. Ajde. Da li volite dramu? Mislim, ko je voli, nikad. Pa ne, brate, mislim, ne glede, uopšte ne znam što se dešava. Plus treba da mi se aktivira, ništa, noćemo dođemo da ti sedimo to, spremiš. A, ništa. Spremiš sok i ja dođem. Rekli smo ti, Java, pisi do 500 evra, čekaj mesec dana, budi pametan, nemoj da si glup. Biće Ryzena, biće nove, mislim, iste grafike sa manjim cenama, biće dobro. Koliko bi? Po vama, ko što prosječan laptop, ti 400 evra. Pa zavisi kako. 3400, pa prosječan brate. 3400, ima 300 do 500. Ima SSD 4 GB RAM-a. 400 €. 400 plus minus. Ono solid da vrši posao. Znate? Ovo što ja imam kući laptop sad, što mnogo mi žao što smrte grati. Ima i5 četvrtu generaciju, 8 GB RAM-a. To super. Znaš kako lepo radi. Super, stvarno. Ali da se slažemo sad da laptop nije za gaming. Nije za gaming, ne. Nema to, znači laptop. Mislim ovaj s integrisanom grafikom Tera LOL na high u 100 FPS-a, ali Bog, tek se subova, drago, da li vam je drago, što nam nije drago? Drago nam i nam je drago da si tu. Danas sam ušao u Google Alert i piše mi, I'm sorry but third has stopped. 1. april.
450 evra, aha, dobro. Star Chair 7700 za strip, to koliko košta, 250 evra. Nemaš potrebe, Airbnb. Ne kupi ništa, ništa ne kupi. Čak i 2000 evra. Sad će 2000 serija, ne kupi ništa. 2600 uzmeš. Ista serija, uzmeš R5, 2600. Šta Samsung si pronašao? Da si pronašao ono za Samsung. Ja, lik mi pisao, piši na Face-u, za ovo bre, za BIP. Pa piši mi na Face-u na Instagramu, znači šta da mi pišeš, model laptopa i piši mi kako pišti. Dugačko, kratko i koliko. Da li ide dva dugačka, dva kratka, jedno dugačko, jedno kratko, jedno dugačko, dva kratka i tako dalje. Majore ili majore, rekli smo ti za komp, super je ti je to što si super sklopio. Super je komp. Samo čas, vredi li Intel četvrta generacija sad? Da, vredi. Da. I pet neki ili sedam. Samo da vidim zašto neće da radi ovo sad. Da se ulogujemo ovdje da vidim. Što neće da radi? Sub, dosta ljudi se subovalo, brate, nije izašlo ovo uopšte. Pa zato što se ovo... Izlogovo. Ulogovo se kod mene. Damn. Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Kako se šumutao. Majke vam ga. Jump scare. Kako se šumutao. Ti, sudo se šišem, u dva. Zakazano mi. Zapamtite kako je bio. Sad zapamtite. Sutra dolazim novo. Sutra će neko drugi. Sutra će pošalje crnca. Slike se da im ubacu na Instagram before i after. Alert box on remote. El radi. Test. Ajde. Subscriber. Eto, gledaj. Ajde, nek se neko subuje. Ajde. Pol, evo ga Vasili, please. Ajde, subuje se da čujemo to. Welcome to the jungle. Koji procesor je bolji, Ryzen 7 ili 5? Pa 7 je bolji. Ali R7700 ili R5600, inače, čekaj 2000 Zen Plus, odnosno drugu generaciju, sad ćemo aprilu već. Otupe smo s tim, brate. Otupe smo pričat ćemo. Sve mi su ovo osta, mora vode sljedeći put. Ma on njim pokažemo na toj sliku. Nemoj. Nemoj. Neću, idu pre završavno. Što, da ih ne boli glava? Što? 1. aprila, jao, meni gori hladnjak, nismo ni pročitali to sve. Ej, jebi ga, propala ti fora. Što? Po, jao, meni gori hladnjak. Nismo ni pročitali, propala ti fora, jadan. Prosto pročite, ti napiši opet, ajde, pa će da se kao iznenadimo. Kad je zazit prilike razin 2000, pogledaj moj klip, neću ti kažem. Moja majka radila par dana si, i to je žena dolazila po imena suzana, izbližili smo se. Moja majka saznala da volim imati obi, rekla da ima prijatelja koji to snima. Misli... Na račkite. U jednoj prodavnici. Odakle si? Suza na Marketama, brate. To ste nikad, brate. Suza iz Marketama. Jel u Marketama radi? Radi, brate, ali to je gazdarica. Pa? Moja majka radi u jednoj prodavnici. Tu je dolazila jedna žena po imenu Suza. Ne, njegova majka radi. A dolazila neka... Koju Suzana ti znaš? Tetka znaš. Znavano iz Niša koja je me blokirala. Po šta moguće da je ona? Odakle si Just Work? Let's go play PC building simulator. Već smo igrali PC building simulator. Melika Okertmiča, we already play PC building simulator, it's time to end. We're backing tomorrow. Tako da sad nikom... E, sad neću da pogledam. Nemoj da pogledaš, onda neće znaš kad je, kad će izaći. Klip. ljudi, da li da uzmem Samsung 4K TV Curve 49 inč za filmu i moj pišoće? Što da ne uzmeš? Izobrenu. Tačno se uza. Tačno se uza. Kakve veze ima ono sa Brenucu? Radilo u Brenucu. Ni zezaj. Majke mi. Jo. Ja da pogledam Messenger. Aj, ustani moj Facebook. A šta je to što ti bila? Duga priča, ali naći ću. Pa piši mi nešto ostao. Nisi pisao ništa. Kome si pisao? Meni Lački tu. Pozdrav Vasili, Plejzi. Nisi pisao nikom, nije mi stigalo ništa. Meni možda pisao, čuo se malo pa. Nije mi pisao. Evo ga, evo ga. Feature, desktop shortcut, component file. Katastrofa failer. Ja ovo moram da ubacim. Ovde, pošto ovo je specijalan slučaj. Katastrofic failer piše. Ja u životu nisam vidio. Šta je to? Nisam stavio ovo slučajno. 2.9, dobro, ajde. Znači, ovo. Nije to. Jesi sigurno? Jesu. Ćeš provjeriti? Neću. Vidim datum. Mm.
E, vidite, evo katastrofi, Karol. Ne, stvarno vidi kad... Baš ono katastrofa. Kad se čuo kako lik saznao za nas. Prate, čući nas po celom svetu. Evo, vidite, blasting katastrofik error. I račke te vidite, vidite ove račke. Ovo je lepo teto. A ti po mene šta ovo, znaš ovo? Znači ovako. Aj, sada ako smeš. Sad ću ti zeznem. Može? Kaka! Kaka fail! Dobre, gasite. Ajde imamo komentari da bejdemo. Kaka fail, kaka fail, kaka fail. Majko moja, majko moja. Aj, komentari smo malo za postavili. Kaže, ne verujem da sam nešto promijenio u D. Ajde gamer, evo ti job jedan dole za nekog momka, tako da, ajde da vidim kako će da radiš to. Može Vlasta da proba, sve jedno. Može Vlasta, eto. Ono, Vlasta već banova tu, mislim. Moja mama radi u firmi Intela, pa daj mi, kaži tamo da mi poveš nek, da mi upoznaju ti iz Intela. Ma ne, tako da mu vratim. Ne, ovaj AMD gamer nema ništa to propadla, stvarno ne, ne, čovjek, da, kako su zvraća sub, sad će viš, evo. De... To se ovako radi. To? Marš. I 38.115.18 rama, budžet bil 500 evra kad padnu cene. Ne, brate, to sad možda se staviš za 500 evra. Za 10.15.ti košta 200. E, ti si opominjen bio većeno, aj čao. Brate, to sad možda staviš za 400 evra. Ovog smo banovali zato što je već opomenut bio jednom, dosta. Tandere, sačeki malo da izađe R2 i sa stavi bolji pisi. Rekli smo bili već, brate, lik piše šesti put za 500 evra. Zapeo, zapeo, zapeo. PCBS, šta je PCBS? Jeste Vlasto, ovo ga, Vlasto ga time out, ovo, ja sam ga banovao. O, off, rešili ga. Rešen je zauvek. Kako imamo kontrolu, šta je PCBS? Kucu imam, šta je PCBS? PC building simulator. A, vrate, jer po vama se isplati, pa znaš kako? Da, kupite ga. Okej, imaš link u opisu. Kupite ga, da li su nam igrali, imaju nešto. Dobro, da li su nam igrali, imaš nekog vremena sve super čist. Kupite ga. Sve super čist. Kupite ga. A, PC building. Kupite ga. Kupit će ga mi čini ono prozir za zove. Šta piše Subrayskraj. Od sada će zove naše Subrayskraj. Subrayskraj, dobro. Tražu mi sub jel, naše... Jel potrebna matična za R5600? Ma jok, brate, samo ga staviš, razumeš, ono i na 220 volti ga ubodeš. Vino 7 ili 10, po mene 7 bolje, nije, 10. Ne, ja to priča. 10 bolje. Okej, okay, ćemo dosta, će palim ljudi. 14K, to je to. Čekaj, 14K GPU. Ne, pominjem mu, ne, rekli smo mu za dva. Čekaj, rekli smo mu za 10.50 ja i košta 200 euro, što je 25K, da kažeš. 6K CPU i 38100 košta mnogo više. 7K mob, ok, 8GB trama za 5K, nećeš naći. 5K napajanje, pomnožno sve sa 2 jer 1 denar. A, pomnoži sve sa 2, da klikaš. Okej, okay, dobro. Čekajte, moment. Ajde. Koju matiču uzeti za R5600? Gigabyte AB350 Gaming 3. Dobro. Okay, da li dobro. Mogu da igram GTA 5 sa Xeonom X5680? Naravno. Dobro, lagano. Malo kloke ako maš i... Ej, ajde gamer, uspud sad ugasim, znači sam uspud ugasim update-ovi. Gde? Na 10. A. Na krekovan je 10 sam uspio. Ti imaš originalan 10. Imam tu, ali znaš šta šta. Znate kakav je on lik? Znam na šta. On ima originalan Windows 10. Pa šta? Znači kakav ti sotona treba da budeš, bro. Majke, imaš originalan. Ti imaš original Windows, bro. Strašno. Znači treba da budeš original. Ko to u svetu ima, brate? Niko. Niko, brate, bukvalno niko. SSD ili ne? Ne, ostali SSD. Znaš si koliko imaš para, imaš para SSD. Da, uopšte znaš srpski uopšte ako si iz Makedonije, da ne pišeš... Cent dinara, skrp, vidi ovako, 10, ne smej se. Smej se ja sam sebi, ne. Smej se ja sam sebi. Pa mogu si ti da pomoliš sa dva, ne mi. Jeste bajke, mogu si pomoliš sa dva, ne, ja da čitam sve komentar, pa onda kažeš pomoliš sa dva, ulti fora. Ekstra smo, to je to, ljudi, gasimo ga. Čekaj čas, 200 evra ti je GPU, znači nije skuplji. A
6K CPU je mnogo, odnosno 12K je mnogo, zato što će da izađe nova serija Ryzena, sačekaj. Tako da sačekaj da padne cena i GPU-a, pa će ostalo da vidimo, i RAM-a da padne. Sačekaj, znači sačekaj. Ne. Joj. Nisam mogla tražiti cenu dinara, aha, to ekstra ste, pa ekstra ste, kako, hvala Brave Herd. Znaš kad je drugo objavio sliku, nisam udario je selfie, objavio sliku na Facebooku i napisao je ekstra sam. Što je ekstra? Sliko si napisao ekstra sam. Ili ide sa mamom i tatom u godačicu da kupimo ovna. Objavio status na Facebooku, steo prvi nekom poruku, on liče share to Facebook. Pa nekad bilo vreme kad pisali ljudi na volo, ne na chat. Znam, e šta radiš? E šta radiš na volo, brate, pišu. Laptop 700 euro Intel Pentilium. Ako ti prekisti. Integrisana grafika za 700 euro, čao, doviđenje. Ali ima originalan Windows. I Pentilium. I Pentilium. Pentilium. Jao. Šta mislite u budućnosti? Jo. Da menjate kod vas u konfiguraciju. E, ako si bio, ako si pratio, jednostavno čepi stiže komp, nov, potpuno nov, nije nov. Od sponzora stiže. Većina. Većina. Veliki deo od sponzora, on mora da kupi. Samo ploču. Ploču. I SSD. I ništa više. I ventilatori ti čak sredili. Tih, čak ventilatori ti 100 euro vredi u kući. Tuj. Strašno, tuj. Se razvažem. Specifikacija tatinog kompa. A mislim da nije kao da si to možda iskopirao iz opisa našeg. Inako buildujemo u junu, tako da pa čekaj. Znaš, uopšte nije iskopirao naš opis. Šta? Jok. A da mislim možda smo mi tate. Nije iskopirao naš komp iz opisa, baš onako, baš sam ovako ja u opisu sve identično napisao. Sve! VS550. Ja sam VS550 sam pišao u opisu, gledaj, ja sam tako napisao. Bukvalno VS550 pišao. A piše VS550, ne piše VS550. VS550. Ja sam pisao opis, znaš što sam stavljao? Ti. Iskopirao je lik naš opis i kao, još, jesu. A možda smo mi tate. Smo tate YouTube. Ma jok, uopšte. Ne, pazi što ima bak, cepe u cooler pa mu izlazi ovo. Brate, bukvalno je sve isto, znaš, gle, uopšte, kažem, lik nisam iskopirao, sad ću ja pošaljem ovama naš ovako, ovaj, im zove. Ba dobro, vidite, i vidoli komp, uđite u opis samo i vidite kako našo neko da želam. Nije ti to lepo, prijatelju. Mislim, nije kao da si... FM2 plus life socket. Uzeo i... Rako ovo. Neću opet. Majke vam ga nabijem. Nebitno, neće ništa. Šta mu mislio o Kakav Sea FN2 of Thieves? Plus. Šta je Sea of Thieves? Nova igra, nešto kao PUBG, samo što igra u vodi, mislim. U vodi? Pa šta su mi bre... Sirene? što ne streamuje Fortnite? Pa ne streamujemo zato što on ne voli. Dobro, to je to. Da, redi, čekaj, čekaj sekundu. Dosta, više, ti svaki početak. Kojemu dolazi konfiguracije? Nije dolazi. Stiglimo R5 1400. 400, bit će Asus Crosshair 6 Hero. Trident Z koji je ovde. NHC14S, RL0... Sa 4 ventilatora, RL07, Black and Red, crveno-crna. Black and Red... I napajanje, vidjet ćemo koje ćemo stavimo. Stižu na 2. Kako je? Pa stižu i... Stavit ćemo ono za Building Sportsman u Silverstone, rekli smo. Tačno, jeste za Building Sportsman u Silverstone, moramo u Silverstone. I stiže jedno napajanje od... Neće pričati od, vidjet ćete već. Ali od nepoznatog... Ja sam prvi put čuo, ja pitam čemu se čuzove. Pa zove što se šalju, aha, što se šalju. Pa niko nije čuo, brate. Pa to imaju brutala, imaju vodno hlađenje, ne panje svoje hlađenje. Bave se Medic PSU ima, to sam video na sajtu. Čim? Medic PSU. Šta je to? Pa PSU za opremu. Za EKG. Skenere, rentgene, to. E, ljudi, stvarno je dosta više i treba da vam slikam onaj kraken za tam nešto sam vam obećao, to što uvijek održim obećanje. Rekao sam Charlie da kupi isti komp ka vaš. Nemoj da kupiš isti komp, meni tu 750 Ti. Da. Kupi 10 prestija, eto. Lepo smo se pričali, vidi se umori, izradimo ceo dan, ljudi. Kaže, nije bre kao PUBG, nego gusari. I ostaje, beše D kad uradiš nov sistem, zavisi. Pa, zavisi. Što kaže, moj drugar nije zavisi. I eto, to je ono to, ljudi. D ostaje D kad uradiš nov sistem. A da, no, ovde je Belongos. Ja ovde, ja nemam D. Ima ovde jedan beo računar. A i ovde nema D. Dobro, ti nemaš D, brate. No, ovde bila na čunaru je D, sistemska particija... Kamera nije dobra. Velika mi glava. Ja mislim da je u kameri. Mislim da je ovako bolje. Da. Mislim da je ovo lepši sad kada.
Evo, ovo smo mi i eto. Tako ljudi, to je to, vidimo se sutra u live streamu od 18 sati ili 18.30 minuta, pa će nas vidimo kad će ulaći. Tako da će se vidimo. Vrati nas čas. Ne, još jednu sati. Vrati. Ovo te više. Levo ti, desno ja. Levo ti, desno ja. Tako da ljudi, to je to, vidimo se sutra. Tako i... da, to je to i... Ćao! Oh!